Nova 2024. godina počinje dobrim vestima za penzionere. Po ugledu na švajcarsku formulu, penzionere u Srbiji očekuje povećanje od skoro 15%, tako da će korisnici penzija i ostalih prava iz penzijskog i invalidskog osiguranja imati uvećana primanja počev od onih za januar ove godine. Pomenuta povišica rezultat je primjene takozvane švajcarske formule, a prosečna januarska penzija će nakon usklađivanja iznositi oko 45.775 dinara. Podsećamo da pravo na starosnu penziju mogu ostvariti muškarci sa 65 godina života i najmanje 15 godina staža, odnosno sa 45 godina radnog staža bez obzira na godine života, kao i žene sa 63 godine i 8 meseci života i najmanje 15 godina staža osiguranja, odnosno sa 45 godina staža osiguranja bez obzira na godine života. Navedena starosna granica se snižava osiguranicima koji su radili na poslovima na kojima se staž osiguranja računa sa uvećanim trajanjem, što im omogućava raniji odlazak u penziju. Prema podacima Republičkog zavoda za statistiku Srbije iz oktobra 2023. godine, za prosečnu potrošačku korpu bilo je potrebno 853 evra, što se odnosi na tročlanu porodicu. Tako da bi se moglo reći da porodica dva penzionera sa prosečnim penzijama u Srbiji može da pokrije troškove života. Kako to izgleda u praksi i koliko domaćinstava ima dva penzionera sa prosečnim primanjima, to ne mora uvek da odgovara statistici. Poštovani gledalci, dobar dan. Na početku smo još jednog izdanja emisije Posle ručka. Moje ime je Milena Ivošević i moj kolega Đorđe Kortina bit ćemo domaćini ove emisije. A tema jeste penzioneri danas. Ali naravno mi ćemo o ovoj temi pričati, ali prvo naravno da predstavimo goste. Đorđe, koji su to naši današnji gosti? Dobar dan i od mene, dragi gledalci, i kao što volim da kažem, još draže gledateljke, dobrodošli u našu emisiju Posle ručka. Ja imam posebnu privilegiju da predstavim naše goste koji su za ovu temu kredibilni i to u smeru kazaljke na satu, kao i uvijek već postaje monotono. Gospodin profesor, doktor Nemanja Denić, kardiolog. Hvala lepo. Dobrodošli. Hvala što ste s nama. Gospodin Mihajlo Rabrenović, ekonomista i diplom pravnik. Dobrodošli, hvala što ste s nama. Bolje vas našao. Gospodin Momčilo Matić, nutricionista, profesor ishrane, lekar, čovjek koji zna o ishrani, ajde da kažemo skoro sve. Dobrodošli, hvala što ste s nama. Hvala. I gospodin Mihajlo Rabrenović, ekonomista iz udruženja... Grujić, pardon. Izvinjavam se. Iz Udruženja penzionera Srbije, hvala što ste došli i hvala što ste mi ispravili. Hvala na pozivu i pozdrav za sve vaše gledaoce. Milane, pogledali smo prilog gde naše penzionere čeka dobra vest, povećanje penzije, ali tako? Tako. To smo došli, kako smo u prilogu vidjeli, nekom švajcarskom formulom i koliko će onda penzija, prosečna penzija da iznosi? Pa znate šta, u zadnje tri godine pokušava se na neki način da se upristoji položaj penzionera, pa smo prošle godine imali povećanje od 9%, pa 12,1%, pa sad u prošloj godini 5,5%. I sa 14,8, što će usloviti da prosečna penzija za januar mjesec bude 45.785 dinara. I to je ono što penzionere može da raduje i u svakom slučaju unosi jedan optimizam. Međutim, ono što je posebno karakteristično i treba istaći, da u ovim vremenskim uslovima izuzetnih velikih socijalnih i dohodovnih razlika, penzioneri su zahvatili neko dno i njihova popravka jako dugo i teško traje. Ako znamo da je prosečna, evo sad imamo projekciju, odnosno za januar mjesec, da je prosečna plata 840 evra, a prosečna penzija 390 evra, to ispada da je prosečna penzija odnosno na prosečnu platu negde 46%. Ono što je nama cilj i što je želja i gde mora da stignemo, to je da prosečna penzija bude najmanje 60% prosečne zarade. Naravno, to je još daleko. 2002. godine imali smo 66% prosečne penzije u prosečnoj plati. 2009. to je bilo 60%,
a 2021. je već bilo 41%. I taj oporavak i ta muka jako dugo traje i sve ove popravke regularnog i redovnog davanja teži se ka cilju makar da do kraja ove godine budemo na 50%. Znači da prosečna penzija bude polovina prosečne zarade. E sada ono što je najbitnije, kako do toga doći? Vi ste malo prepomenuli i u ovom prilogu je bila švajcarska formula. To je švajcarska formula plus. Šta ona podrazumeva? Ona podrazumeva samo da drži isti korak između odnosa plate i penzija. Naime, ako penzije u bruto društvenom proizvodu su manje od 10% učešća, primenjuje se jedan kriterijum, a to je rast zarada. I po tome u periodu juni 2023. godine, zarade su po švajcarskoj formuli rasle 14,8 i to se primenjuje od početka ove godine. Međutim, i to nije dovoljno. Mi smo imali dva varedna usklađivanja. Morat će još mnogo više stepenih varednih usklađivanja da bude da stanemo na zelenu granu. Da bi kazali, to su pristojne penzije od kojih može da se pristojno živi, a ne da se preživljava. I to je nama cilj. Da li će bude lako da do toga dođe? Sigurno da neće, razloga ima više, a od glavnih, kroz ova varedna davanja, i to je pitanje socijalne politike i mislim mi kao moje udruženje, mi smo bili za mnogo restriktivniji stav, da se napravi prava socijalna politika i socijalni pristup. Zašto je to značajno? Pa da dobije onim koji stvarno treba. Jer vi imate, pazite, imate ljude sa visokom, penzionere s visokom penzijom. Imate ljudi koji imaju imovinu. Imate ljude, penzionere koji žive u jako stabilnim porodičnim domaćinstvima. Svima njima nije potrebna pomoć kao onima sa najnižim primanjima koji su ugroženi, a među njima spadaju. Imate 300.000 starih lica preko 65 godina samo koje nemaju nikakvo primanje i imate recimo oni koji su sa najnižim primanjima njih do 500.000. Ali Milane, zato postoji vaše udruženje da sluša zahteve i želje penzionera i da kanališe prema vlasti. Tako je, tako je, i zato se pomeraju stvari na bolje. A sada ćemo pogledati jednu anketu pa ćemo da prokomentarišemo o tome. Kakav je život penzionera danas iz vašeg ugla? Iz našeg ugla, se tiče mog ugla, srednje. Niti je previše dobar, niti loš, ali ipak je zadovoljavajući. Kod pojedine ljude, kod druge možda i nije. Neko se žali, neko i nema potrebe da se žali. Oni koji se žale, na šta se žale? Oni koji se ne žale, na šta se hvale? Koji se žale, žale se na bolest, žale se na niske penzije, niska primanja. Drugo, ima i nezaposleni, pa i njih finansiraju i to je to. Znači, uvek kad su niske penzije, neko nije zadovoljan. Dobro, a da li hvale ovo povećanje penzija koje se dešava u poslednje vreme? U svakom slučaju da hvale i mislim da je jedna dobra ideja i dobra su ta povećanja za penzionere, a ne samo za penzionere, i za članove porodice to utiče. Kako vi provodite vreme? Ja lično, ja sam penzioner Stanojko Zdravković iz Vranja, pa provodimo, nekad dolazimo ovde u klubu, igramo malo šaha, družimo se, i druženje u šahu, neko igra karte, neko tablići i jedne druge stvari. Ja bavim se i zanimam se i malo i poljoprivredom. Preko leta, proleće, malo voćnjak, malu njivu. Nije cilj samo od penzije i sad nam završi se život, ne. Treba da se radi, da svako, a svako u podsvesti ima neku dozu, nešto Božju darbu, da tako kažem, što kad se izađe u penziji, završi se taj deo, ali to se pokrene. Evo, pogledali smo anketu. Đole, ti si imao jedno pitanje. Ja bih pitao gospodina Dabrenovića da malo prokomentariše ovu priču koju smo čuli malo pre sa aspekta ekonomista i pravnika.
Evo, ako pogledamo unazad, nije to bilo tako davno, to je ta 2012. godina na koju ovaj bivši režim ili takozvana opozicija ne želi da se vraćamo i da ih podsjećamo. Međutim, taj nemački Deutsche Welle medij je tada izveštavao o Srbiji, kaže nema se para u budžetu za penzije, za plate, za bilo kakva socijalna davanja. Prazna kasa bila. Velikim merama, da kažemo, konsolidacije, stabilizacije, razvoja i tako dalje, celo društvo, cela ekonomija je polako podizana da bi sada u jednom momentu Srbija bila, bar na ovim našim balkanskim prilikama, mesto gde se privlače najviše investicija. To su podaci, dakle, nije komentar. Oko 60 i nešto procenata ukupnih investicija dolazi, kad je reč o Balkanu, dolazi u Srbiju. To je, znači, osnova za razvoj, za unapređenje društvenog proizvoda koji će ove godine... Izvinjam se, odakle dolazi? Dolazi, oko 60% dolazi iz zemalja Evropske unije i to je naš važan trgovinski partner i mi se ne radujemo ekonomskim problemima naših partnera gde među njima donedavno je Nemačka bila lokomotiva tog razvoja, ali evo vidimo ovih nekoliko dana da su i tamo protesti, preko 5.500 traktorista je blokiralo sve institucije i zaista je popularnost te Šolcove vlade na najnižem istorijskom nivou otkad se meri, da kažemo, popularnost, ima tome 15-20 godina kako se meri rejtinzi u njihovoj zemlji. Ali evo da se vratimo dakle na temu, naravno ostatak je, da govorim na investicije, u usponu su kineske investicije, imamo i nešto ruskih, dakle mi čuvamo ta naša prijateljstva. Tako da, ako pogledamo, ne može da se u ekonomiji, nema besplatnog ručka, mora da se potroši samo ono što se zaradi. Šta će penzioneri dobiti iz te trpeze? Pa evo, imamo jedan, da kažemo, postepeni rast i plata i penzija. Ono što je važno, stabilne su. Naravno, nije to, ja se slažem u domenu koji je uvaženi sagovornik na početku rekao da je taj dijalog različitih udruženja penzionera i resornih predstavnika vlasti vrlo značajan i da ova država vodi jednu odgovornu socijalnu politiku i nije samo penzija nešto što penzioner dobija. Ima tu sad i ove platne kartice, ima tu ove penzionerske koje daju neke privilegije i popuste. Ja bih rekao da je vrlo značajno za penzionera, evo pomenuli ste i ovom uvodnom prilogu na početku, jedan je gospodin rekao baš u anketi, kaže važno je zdravstvo. Ova država je podigla mnogo toga i uradila na planu zdravstva, o tome možemo malo kasnije, ali i tu je bilo dosta teškoće i naravno ima još dosta toga da se uradi. Tako da, jednostavno, preraspodela društvenog bogatstva je jedno od najvažnijih društvenih pitanja. Karl Marx, jedan od filozofa ranijih, on je rekao, kaže, rad i rezultati određuju položaj čovjeka u društvu. I to zvuči lepo kao jedna načelna misao. Međutim, setimo se prve decenije 21. veka, imali smo situaciju da su preduzeća u tim aferaškim privatizacijama negde poklonjena, negde data za 2-3 evra i tako dalje. Vrlo je teško kada neko uništi ekonomiju, da vi onda sada kao Feniks dižete. Nije to sada, pucne se prstima. Ali nije nemoguće. Nije nemoguće. I na tome se radi i zato smo mi ovde i došli i zato imamo sada i ovoj, da kažemo, velikoj globalnoj krizi očuvan nivo investicija, imamo ono što je važno, istorijski malu nezaposlenost, zato što mora neko da radi, da proizvodi, da puni budžet, da bi do toga dolazilo. Imamo oko 2,5 do 3%. Ja bih čak rekao da nezaposlenost ne postoji, samo po meni postoje, samo neće da radi. Pa to da izgovorimo. To su važne stvari, to su sve stvari. Mi smo imali 30% nezaposlenost i tako dalje. Bilo je jako problematično stanje. Tako da, naravno, posla još uvek ima, ali stanje se postepeno popravlja i zbog toga je važno da zadržimo mir, stabilnost ovde. Videli smo da je bilo tu i delovanja pojedinih stranih službi koji su htele da imamo... Tako je, imamo, tako je, Đorđe, imamo još jedno uključenje. Prvo, dobar dan, ko nam se uključuje? Halo? Dobar dan, u programu ste. Dobar dan, imam jedno pitanje samo. Izvolite. Pošto sam ja penzioner, imam 70 godina, penzionista sam sa 61 godinom i 40 godina staža i doživotno mi odbijaju zato što nisam imao 65 godina. Da li posle 65 godina treba da se izmeni to nešto ili je to stvarno ostalo do kraja života i to me ono što me najviše voli uopšte, nije bitno ni koji je iznos, ni šta je,
Mislim, mogu da vam kažem orijentaciju da je oko 20.000 mesečno, ali zašto, kad sam radio 40 godina i 61 godinu, znači morao sam da idem i na fakulti i završim mnoge druge da bi imao manje staža, da bi napunio 65 godina života. Da li je moguće da i dalje važi taj zakon? A pozdravljam mog druga iz sindikata, ja sam Aca Lukić koji je bio u PPD-u, koji je bio i u veću sindikata i u predsjedništvu Republičkog sindikata poljoprivrede. Da vam odgovori precizno na to pitanje, jer ja bih rekao da je to pitanje za njega koji je stručnjak. Izvolite. Pa znate šta, ovo dobro je pitanje. Prvo, ovo je sistemsko pitanje. Zašto sistemsko? Pa vi imate mladog čoveka, počne da radi u 18 godina, završi srednju školu, 40 godina, on je 58-59 godina. Kad odu u penziju, on ima do kraja života kaznene poene umanjenje. Imati do kraja života kaznene poene? Do kraja. E sada, koji je postupak i način? Ovo jeste jedna vrsta i to sistemske nepravde. Da oni koji su napunili, znači prvi uslov je 40 godina radnog staža, kad ispunite, treba bi da stekneš punopravnu penziju. Naravno, kako je moguće to rešiti? Mi smo na sastanku u vladi u avgustu mesecu pokrenuli to pitanje i postoji razumevanje. Znate, 63.000 ima takvih slučajeva, odnosno 3% ukupne populacije penzionera koji su prevremeno otišli sa penzijom i za svaki mesec ranijeg odlaska umanjuje se penzija za 0,24%. Znači za pet godina... Ako bi penzioner živeo 100 godina, da li bi se do 100 godina? Do 100 godina bi se umanjivalo. Nije baš to optimistično. Pa znate šta, mi mora da napravimo taj sistem pravičnosti da vidimo. Imaju tu i matematiča i ljudi koji će to izračunati. Znači suština je da svi penzioneri budu u ravnopravnom položaju s razmerno godinama svog radnog doprinosa. Znači da onaj koji je duže radio, duže i primi, odnosno visinu, određuje visina, dužina rada, i da ta koja je po meni greška može da se otkloni. Naravno, i tu treba imati u vidu još dve stvari. Imate mnogi slučajeva gde su ljudi po nuždi odlazili prevremno u penziju. Gasilo se preduzeće, nisu imali gde da rade, bili su u beznadnežnoj situaciji, to je bila nužna. To je takozvano restrukturiranje koje je bilo od... Gospodine Grujiću, nismo baš utešili ovoga gledalca i ostale penzionere. Pa možemo da ih utešimo samo na sledeći način. Što je pitanje delegirano ozbiljno, što postoji ozbiljno razmišljanje, dogovor u vladi i sigurno će se naći način i put da se to otkloni i da pokuša da se reši. To bi bilo lepo, to bi bilo humano. Milane, samo da pomenimo nova pomoć za 20.000 penzionera. O čemu se to radi? To nije pomoć, to je jedna ustaljena praksa, to je u stvari besplatno korišćenje, znači oporavka u stacionarno-zdravstvenim ustanovama i banjsko-klimatskim lečilištima. Tu ima gde ljudi mogu 10 dana besplatno da provedu, ali postoji određeni kriterijum. Naravno, tu je jedna grupacija od 1.650.000 penzionera zbog ograničenih smeštajnih kapaciteta, otprilike će 21.000 korisnika, znači za 1.002 više nego prošle godine da se uputi. Postoji određena procedura, 10 dana je besplatno. Prvo je uslov da napišete zahtev, gde želite da idete, da pripremete... Ja se nadam da penzioneri ovo slušaju pažljivo. Slušaju, pa to im treba. Medicinska dokumentacija koja je potrebna da se uradi, prošle da bi priložili da mu zna koju vrstu terapije ili zdravstvene nege da bi mogli delotvorno da upute. Zatim visina primanja. Jako je bitno da za ovaj vid upućivanja svi imaju pravo penzioneri koji su stekli penziju po zakonima Srbije. Znači, može da je radio i vani, u inostranstvu, ali po našim zakonima da njegova ukupna primanja ne prelaze prosečnu penziju. Prosečna penzija prošle godine bila 39.000, ove godine će biti 45, evo vidjeli smo 750 za januar, i bit će otvoren konkurs
od, ja pretpostavljam, od 10. ili nekog februara, trajaće 20 dana, i svi mogu da se jave. Komisija će zasedati u 5 do 10 dana, onda će imati prigovor da se utvrdi konačna lista. Kad se ona bude formirala, oni će moći da... Gospodine Grujiću, hvala vam i u ime naše, u ime penzionera. Sad imamo jedan prilog koji će biti zanimljiv, a onda ćemo malo sa doktorima da popričamo o zdravstvenom aspektu penzionerskog života. Prevara penzionera se zove ovaj prilog. Često smo svedoci da su penzioneri meta čestih prevara. Zašto je to tako i često dolaze penzioneri telefonskim putem pa nude od različitih vitamina, od različitih aparata za pritisak i oni to uzimaju, potpisuju, to ide na nekih rata i često ti aparati koji dobiju često nisu upotrebljivi. Kriminalci ne prezaju ni od čega. Oni su vrlo vešti, domišljati, kreativni, traže način da dođu do novca na prevarne načine. U tome im pomaže, kao što ste rekli, telefonske linije, kao neki vid tehnologije za komunikaciju na daljinu. Pa to je krivično delo, ima tu više krivičnih dela u sticanju i lažnog predstavljanja i prevare i tako dalje. Tako da, međutim, eto, naš narod u osnovi veliki broj našeg naroda i građana su vrlo pošteni ljudi, čestiti, polazeći od sebe. Oni smatraju da je i ta druga strana korektna, tako da zaista često se dešava da neko zove, telefonira, nude nekakve proizvode, a onda ne dođe ništa na adresu ili dođe roba koja je sumnjivog kvaliteta ili pak, da kažemo, nije nešto što je ugovoreno. Ali ako pogledamo, to je i globalan fenomen. Kako naši penzioneri da znaju da to nije neko koji hoće da prevari, nego stvarno neko ko hoće da im pomogne? Najbolje je, ako to zaista nije neki veliki brend, najbolje je ne ulaziti u komunikaciju koja vodi ka ugovaranju telefonskim putem. Može se reći ja bih vrlo rado došao ili došla u vaše predstavništvo, zastupništvo, da pogledam tu robu, da pogledam o čemu je reč i da zaključim posao. Svakom penzioneru, oni su u godinama. Oni na to upravo i ciljaju. Tako da, eto, nažalost, to je jedna osjetljiva grupa našeg stanovništva, ali moramo da prijavljujemo takve slučajeve policiji, da bar u nekim daljim slučajevima da se suzbije ta vrsta kriminaliteta. Znamo da kriminalitet ne može da se iskoreni, ali može da se suzbije i u tom smislu je važno da kažemo da svi građani budu solidarni, kao što treba da prijavimo nekoga ko ne izda fiskalni račun. Oni to dosta vešto rade, tako da je teško to kvalifikovati baš kao krivično delo. Oni ispune za Boga svoj deo obaveze, ali to nije ono što su nudili. Naravno, to je dosta veliki problem. Naravno, to je veliki problem. Klizav je teren, tanka je linija između nekog elastičnog tumačenja i nečega što zaista jeste, ali tamo gde ima mogućnosti treba jednostavno prituživati. I treba možda najbolji lek biti uzdržan u odnosu na takve inicijative. Ali ono mi se dopalo što je gospodin predstavnik penzionera rekao, dakle, da mi imamo tu jednu široku lepezu što nudi naša država kao stečena prava. Pored penzije imamo i ta banjska lečilišta i neke druge mogućnosti. Tako da, eto, kad su već penzije takve da ima prostora da budu veće, dobro je da penzioneri koji ovo slušaju da se obuzdaju kada su takve inicijative u pitanju, da ne bi sebi napravili štetu. Ima malo i usamljenost i želja da se komunicira s nekim i tako dalje. Apsolutno, apsolutno. To je poseban fenomen i posebno je pitanje kako provoditi vreme u starijim danima. Postoje različita... Zato su oni laka žrtva. Nije to baš uvek prevara, ali obično ne bude ono što se nudi pomoću telefona. Često je to, Mihajlo, lepa upakovana priča. Naravno, a kao što ste rekli, taj fenomen usamljenosti, važno je negovati stara prijateljstva, porodične odnose, pa nekad ima i tih društvenih klubova, penzionera, koji su dobro mesto, ja znam nekoliko ovde u Beogradu. Dakle, eto, taj fenomen nije lako rešiv usamljenosti i zaista čovek iz usamljenosti kaže pa hajde, naručit ću nešto, a onda ga dočeka takav jedan hladan tuš. Potreban mu je razgovor, makar je s prevarantom, da on to ne zna da je prevarant. Imamo još jedno uključenje. Prvo, dobar dan, ko nam se javlja? Ja sam Zoran Gajić iz Novog Sada. Dobar dan, izvolite. Da, hvala.
Ja sam otišao u penziju sa 40 godina radnog staža i 60 godina života. Ja sam inače 56. godište, završio sam školu sa 18 godina, normalna škola učenika u privredi, automehaničar sam po zanimanju i odmah sam počeo da radim i 40 godina radnog staža sam odslužio. Znači, uplaćivo sam u penzioni fond 40 godina moga života, koliko je sve išlo po pravilu i sad ja odlazim u penziju, više ja nisam mogao da radim. Znate, ja sam radio 40 godina, to je težak posao i sad ovaj gospodin što je govorio sad ovaj sindikata penzionera, on kaže neki su otišli, ja to razumem, ali ja ne mogu više da radim. Znate, ja sam jedva čekao dan da odem u penziju. I vi ste, i sad meni skidaju 20% zato što nisam imao 65 godina života. Ali u penzionera sa 65 godina života koji odlaze u penziju. Koliko ima takih penzionera koji nemaju ni 30 godina radnog staža, gospodo? Razumete, nemaju, oni nisu uplaćivali ni 40 godina nisu uplaćivali u penzioni fond. A ja sam 40 godina uplaćivao, znači odbijalo mi se, a ova gospoda sa 65 odlaze sa 30 godina radnog staža, 34, 28... Pogledajte samo, tu ima statistika. Sad je izjavio gospodin taj sindikata kako ima ljudi u ovoj zemlji kojima treba pomoći, koji nemaju ni uslove za penziju. Pazite, njima će država da da zato što nemaju ni uslove za penziju. Razumete? A ja sam se borio da radim kod crna 40 godina radnog staža, da do ovoj državi da, da bi ja sad uživo. Ja ne mogu da radim. Ja kažem, sad možete vidjeti. Gospodo, ja ne mogu da idem da radim. Da li razumete? Imate penzionera koji rade. Taj. Ja nisam otišao u invalidsku penziju, nisam išao tamo da kukam, da mi daju. Radio sam pošteno i on meni uze sada doživotno mi uzima 20%. Pa to je takva nepravda. To je takva nepravda. Ima para, ima u budžeta para. Onda nije bilo, pa je skino. Ajde, nije bilo, državu treba pomoći u redu, razume. Sada se grade stadioni, gospodo, daje se tamo Partizanu, Zvezdi, futbalu, to su milioni. Hvala vam, ovaj, gospodine, što ste javili. Čuli smo malo pre od gospodina Grujića da će, to da će udruženja penzionera da se potrude, da se ovde samo malo, napravi neko pravednije raspodela. Samo malo dopunu. Vi znate da penzija zavisi od dva faktora, od visine primanja i od godina staža. Znači, minimalni uslov za odlazak u penziju je 15 godina staža i 65 godina života. Znači, oni koji imaju 25 i 30, oni sigurno ne... Izvolite. Vi, kao i vaše udruženje i druga udruženja penzionera, pomognu ovim ljudima da se reši njihov problem? Pa znate šta, mi pomažemo na način, prvo, najveće doprinosi... Da se promeni zakonodavstvo. Tako je. Najveći doprinos kad vi sednete naspram vlade, na nosioca izvršnih vlasti i iznesete problem, imate razumevanje za problem. Nije to jednostavno uopšte rešiti, mnogo popravki, toliko popravljan zakon o penzijskom i invalidskom osiguranja je doveo do toga da treba raditi nov zakon, izmenuje se okolnosti. Znači, ne možete ad hoc, bio je problem, 800.000 ljudi su ostali bez posla. Dobro, nije zakon kamena kocka, pa da ne može se... Pa jeste, znate šta, ali treba napraviti volju, treba napraviti takve popravke da pogodite i temu i da zadovoljite one koji su najviše pogođeni. Radit ćemo pa na tome. Sigurno, dovoljno je da ste napravili kontakt, da ste napravili razgovor, da ste dali ideju, da ste dali predlog rešenja. Dobro, ne a sad treba da krene mehanizam, da se to počne, da se menja to i mnogo drugih stvari. Može i malo pritiska. Pa pritisak je zavisi što god budemo jači, pritisak će bude veći. Ali mora budemo složni. Ne i iscepan i da... Samo dve reči se nadovezao, deli mišljenje. Dakle, jedno društvo u čemu se ogleda, s jedne strane imamo prihode, to su, puni se budžet, dakle, carine, akcize, porezi. To su osnovni, da kažemo, elementi budžeta prihodovni. Na drugoj strani postavlja se pitanje kako društvo raspolaže. Dakle, idemo, dakle, javni sektor ima čitav niz davanja.
među njima su i ovi koji rade u javnom sektoru, zaposleni sada, imamo i penzionere, ali imamo isto tako jedan niz aktivnosti i mera koje država čini, raspolaže sredstvima da bi budućnost bila bolja. Pogledajte, da kažemo, dakle, nije to samo puni se budžet i penzije. Mi moramo da gradimo puteve, da popravljamo i da gradimo nove škole, bolnice, vrtiće. To je sve nešto što su u prethodnom periodu nije radilo. Možemo nekako da pomognemo ovim ljudima koji su radili godinama i na kraju... Pa, gospodin je pomenuo, dakle, evo, ovaj uvaženi sagovornik, dve stvari. Dakle, on se žali na visinu penzije i pomenuo je i stadion. Dakle, da podsjetimo gledaoce, visina penzije se utvrđuje pre svega u kriterijume trajanje njegovog staža, osiguranja i koliko je zaradu i naknadu imala. Bio je problem penala, neki što odbija penzion. Zato što je jedan, on je imao umanjeni broj godina staža. Tako da jednostavno zakon je uvek... Života. Dakle, ako su neki od kriterijuma takvi da su umanjeni, onda on svakako, zakon traži jednu pravičnu meru i tu nije lako naći. Zakon je bezličan, to znamo. Molim? Zakon je bezličan, neemotivan. Zakon je zakon. Pa zakon je jedan pravno-organizacioni okvir da se urede neki odnosi u društvu. Međutim, mislim da je ovo važno što je pomenuo gospodin i taj stadion. Stadion je deo jednog velikog kompleksa centra koji se zove Expo 2027 i koji će pomoći da se uposli naša građevinska operativa, da Srbija bude još bolja poslovna destinacija. Tu će doći par miliona ljudi u jednom periodu, da se privuku novi investitori, da naši privrednici mogu da vode razgovore i tako dalje. Tu će biti 1500 stanova koji će se dati jednom broju korisnika, vidjet ćemo kojima. Jedan deo metroa će se izgraditi i čitav infrastrukture, tako time će se uposliti cijela Srbija. Tako da sve ima to svoje dobre strane i na kraju krajeva to će ostati ovdje kao jedno trajno dostignuće i to je jedan zamajac, dakle, upošljavanje naše privrede je jedan zamajac koji pomaže da se održi društveni proizvod, da se on uvećava i u ovoj društvenoj krizi i jednostavno iz toga se onda isplaćuju i penzije. Manje mržnje, manje sebičnosti i svega ostalo što je negativno, a uz to bi teo da se nadovežem... I penzionerima što duži život. Naravno penzionerima, ali svim građanima podrazumevamo i penzionere. Teo bi da se samo kratko kažem povodom reči Mihajla koji je rekao oko ovih aparata i to, ali ovde se zaista dešavaju neke stvari kojima izgledam ne možemo ništa. Evo ja u svoje lično ime i mogu reći ime profesora Milka Ristića i još nekih koriste naša imena za razne reklame koje su isto podvale. Pa recimo u jednom trenutku sam hirurg, u drugom trenutku sam ortoped, u trećem endokrinolog i tako dalje. Tako da se prodaju ti preparati. To je pravi kriminal. To je baš kriminal i ja sam uložio prigovor 1. marta prošle godine, već je prošla godina, prigovor u službi za visokotehnološki kriminal u Palati pravde. Međutim, eto, još mi nije odgovoreno ništa na to. I dalje se ide sa tim. Znači, to je zaista jedan veliki kriminal. I evo ja javno, i to govorim i u drugim medijima, ograđujem se od svega toga. Ja nemam veze, nikad ništa ne reklamiram. Mislim, prosto ne reklamiram. Tako da, eto, da građani ne nasedaju. A evo, ovo ću sada kažem. Šta je dobro za penzionere? Dobro je. Zato što će da se odmore malo, da se opuste, da taj svoj radni vek, kao što je rekao gospodin koji se javio, da posle 40 godina rada da malo odahnu, prosto rečeno, i da idu da neguju svoje unuke, decu i tako. To je radosna, lepa stvar, jel tako? Ali drugo, opet, ima tu s aspekta psihološkog, ima tu i apatije, ima tu i tuge, ima tu i nečega. Čovjek je navikao da bude u jednom društvu, u jednoj zajednici, i on više prosto ga nekako odbacujemo. Tako to ispada. Odbacuju ga, ljudi ga više i ne poznaju. To je tako, mislim. To je tužno. Međutim, to je tužno, da. Ali u svakom slučaju, penzioneri treba da budu
u nekoj meri zadovoljni i da eto, vode računa o sebi samog. Ja često volim kad me neko pita kako si, tako kaže, pa blago meni dok je meni mene i blago meni dok je meni i oni i drugih. Jeste. Tako da moraju da vode računa više o sebi, posebno onim aspektima kojih čine da održe to svoje zdravlje što duže. Nije cilj da penzioneri sada, a kad odu u penziju, da već imaju stav o tome, e, sad se približava ono zadnje vreme, kada, naprotiv, treba da uživaju. To je moja poruka. I mogu da uživaju. U svakom slučaju, ako se posvete sebi, svoje porodici, i ako se posvete svom zdravlju u prvom redu, jer sada imaju vremena da se posvete svom zdravlju. A prvo sa aspekta, znači, da se kreću, da imaju dovoljno fizičke aktivnosti, da spavaju dovoljno, da se pravilno hrane, da imaju te socijalne odnose dobre, da se druže i onda će njihov vek biti produžen. Ja želim našim dragim penzionerima da doguraju negde tamo do 100 godina, pa i više ako hoće. Šta kažete vi kao kardiolog? Pre svega takođe, drago mi da sam ovde i srećni praznici, naročito našim najstarijim sugrađanima svakako. Ovaj aspekt je zanimljiv vezano za prodaju različitih preparata i slično, uključujući medicinske aparate, merenje pritiska i slično i zloupotrebu, naravno i mena. Ovo nema samo pravni moment ili da kažemo ekonomski moment uzimanja novca nekome, nego ima i zdravstveni moment. Jako je bitno da ti ljudi zapravo mogu zapostaviti svoje lečenje koje je bilo neophodno u tom trenutku. I to se manipuliše sa strahom, je li tako? I to su, tako je. I to su vrlo ozbiljne stvari, jer neko može zapustiti neku bolest koja je možda u nekoj fazi bila vrlo, da kažemo, lečiva, a da u nekom daljem, da kažem, kontekstu uzimanjem nekih preparata i slično to uđe u neku hroničnu ili neizlečivu fazu. To je jedan deo priče, tako je to mnogo dublji problem i to nije sporno. Ovo shvatio sam, a to je svima nama jasno, da je ekonomija i medicina toliko usko povezana. Tako da, s jedne strane, ako gledamo sličnog aspekta, ajde, da je svako od nas sada penzioner, znači, sigurno da egzistencijalni problemi predstavljaju neki prvi problem, čini mi se, pa onda tek nakon toga možemo da mislimo kako treba i relaksirano našim zdravstvenim problemima. Nažalost, to je tako. Ako imate problem sa nekim elementarnim funkcionisanjem, nemate vremena da se edukujete, da razmišljate o svom zdravlju, da znate šta su redovni preventivni pregledi. To je jedna posebno osetljiva grupa ljudi i u našim kardiološkim ordinacijama ili na klinikama ili u salama za kateterizaciju srca. Ovo je većina populacije. Batut kaže da svaki drugi čovek u ovoj zemlji umire od, recimo, kardiovaskularnih bolesti. I ajde onda da stavimo na loptu i kažemo da, ti ljudi moraju da znaju, da budu edukovani, da imamo emisije tog tipa kad se meri pritisak, šta je krvna slika, kad se proverava holesterol, kad se ide na preventivne preglede, a onda nakon toga ti ljudi mogu da kvalitetno i žive svoj život. Nije samo da ga produžimo, mislim da je stvar u kvalitetu života svakako. Ja bih rekao da je u kvalitetu života mnogo bitnije nego da živimo 100 godina, da mislim ni za što. Tako, ima i taj moment priče da imamo mnogo, da, država je mnogo uradila, otvoreno je mnogo novih zdravstvenih centara i to je nešto što je vrlo bitno, ali apelujem da mi zadržimo naše ljude. Znate, možemo da imamo bolnice, ali ono što je jako bitno da naše, da kažem, pamet, doktore koji dolaze. Ja sam jako srećan kad god vidim nekog doktora koji onako sa žarom gleda u sali i kaže da, ja ovo želim, ovo je to, je to. Samo da ne izgubimo takve ljude, jer ti ljudi treba da budu sutra oslonac lečenja i naših najstarijih, naravno. Momčilo, da li brinemo o našim starijima? Česte su slike i u medijima, ali i mi vidimo u javnim prevozima da nekako ne ustajemo našim najstarijima, da mladi nekako ne brinu o starijima. Zašto to tako? Pa možda smatraju da su oni još uvek mladi i da mogu, jel tako? Pošto stari ljudi mogu da izdrže mnogo više nego ovi mladi. Oni uvek tako gledaju nešto instant i brzo. Ali onda, ko vole, neka stoji, da li on je naučio. Ali mi ćemo doći u tu fazu. Zašto ne ustupimo mesto u javnom prevozu? Dobro, malo se ja šalim, ali u principu, naravno, da to nije lepo. Posebno onim ljudima koji teško hodaju ili su bolesni itd. Tako da tu nema dileme oko toga. Ali u principu, starije ljudi zaista mogu mnogo šta više da istrpe i malo se drugačije ponašaju. Kao da je to neka prekaljeni su ljudi, pretrpeli su mnoge stvari u životu, imali su i teškoća, imali su i lepih trenutaka i svega i prolazili su kroz to vreme, a mladi ljudi ne žele da prođu kroz to. A čime su mladi toliko zaokupljeni da ne mogu i ne vide da brinu o starijima? Ne vide, ali tačno je to, brinu u nekoj meri, ali gledaju, ja govorim iskreno sada, gledaju da što više nekako izvuču od tih starijih ili kroz oblik materijalnog ili nekako da ih gledaju i to.
ali to se nameće, to je savremeno društvo sada, je li tako, da mladi gledaju, a tu su krivi i roditelji, krivi su i penzioneri, znači bake i deke koji tako gledaju, koji pretarano prezaštićuju tu decu, mlade. Ja imam problem kad se izgovori baka i deka. Ja kad čujem baka i deka, mislim da su to ljudi koji se jedva kreću, nisu ni za šta. Ja, meni više prija da mi neko kaže deda ili, ne znam, baba. Ja sam deda. Dobro, može i tako. Nisam deka koja je... Da, mogu svašta da uradim. Ako može, samo vezano. Nema empatije prema starijim osobama. Kažete, zašto? Nema poštovanja. Tako je. Nema ni poštovanja, ni samo poštovanja. Vaspitavanje generacije koje dolaze, to potiče iz kuće, iz okruženja. Njima sad, mlađe generacije koje dolaze, njima sastavni deo vaspitanja već je ugrađen nivo nasilja. Oni ne smatraju nepoštovanje starijim osoba da to je nešto što nije dobro, što nije primjerno lepom vaspitanju i porodičnom životu. Milane, zašto se ne postavimo mi u toj poziciji? Mi ćemo doći za nekoliko godina, mi ćemo biti penzioneri i voleli bi da tad neko pazi. Vidite, vi se postavljate na način što pokušavate u svojoj porodici da sredite, da ukažete na one vrednosti, da ih vaspitavate ne samo u obrazovnom sistemu, nego i u svakom drugom pogledu, pre svega u onom socijalnom, živite okruženju, da shvatite okruženje, da imate razumeva i ako ne možete da pomognete, ne pravite problem. To je ta empatija. Znate, često se pežorativno na jedan način težak, kao stara generacija je trošak. Što pre, daj ti matori da završe, svi će problemi u životu da se reše, da može tim da i krene. U suštini, taj lanac porodične odgovornosti za dobra koje mu se povere, za vaspitanje koje se ulažu u njega, trebalo bi da bude taj povratni korak. Jer kažete, roditeljima obavezno odrađujete, a decu zadužujete. A u suštini, veoma rano, i što je sad taj lukrativni deo, meni to najviše smeta, kao da su stari teret, kad bi oni ne bi bila ta dobra koja imaju, da se tu unovči. Znači, nema tog ljudskog osjećaja koji gaji tradiciju, vezu, koren jedinstva, ono što nosi dobro u celini. Ako izopštite te porodične vrednosti, onda dolazite na drugo polje alineacije. To je otuđenje. Znači, vi nemate svoje vrednosti, opšte svetske vrednosti. Ne treba vam identitet, ne treba lična vrednost. Trajaćete veoma kratko. Evo za penzionere. Mi možemo da otvorimo pitanje, da ne skrećemo s ove teme. Kako misle oni ljudi sad, evo, niko od ovih koji radi, ne misle da će sutra za 5-6 godina biti penzioner, da će biti ovim patikama danas u kojim smo mi. I ako on radi 40 godina za minimalnu zaradu, on će imati 23 ili 24 hiljade penziju, a to je apsolutna linija siromaštva. To je ono što mi kao društvo treba pokažemo odgovornost na vaspitnom planu, edukativnom, porodičnom, društvenom. Znači da taj deo društvene odgovornosti ne bude samo na pojedincu, negde bude i na široj zajednici. Ali šta ćemo, Milane, ako je ponuda sa nekih aspekata sasvim drugačija? Znači, ja sada i radim jednu knjigu Zdrava porodica, smisao života. Znači, porodica i treba da bude smisao života, ali od roditelja zaista mladi uče kako da se ponašaju. Učenje po modelu. Kad su deca mala, ona gledaju, snimaju. To je taj upijajući um, Marija Montessori. Ali ako toga nema dovoljno, onda će doći sve u neki disbalans, onda ćemo imati i neke poremećaje i već vidimo koliko se roditelji loše ponašaju prema svojoj deci. Čak ima i tih verbalnih postupaka koji su loši i tako dalje. Ja inače, ja imam poremećaj što zaboravim da sam ja senior, pa kad sam u autobusu uvek ustanem kad vidim neku stariju. Izvinite. I onda se oni čude kako, pa vidi. Ja zaboravim neka sebe da pogledamo gledalo, ja sam kog senior. Za mog prijatelja samo jedno, ono što nas guši, to je da ovaj javni prostor, društveni prostor ispunje nasilje. Počev, da ne nabrajamo sve,
pogledajte kako je na sportskim događajima, pogledajte reality, pogledajte to agresija u politici, u svuda. Vi mora da stvorite klimu da postoji ovakav dijalog, da vi možete da čujete i nekog drugog koji ne misli kao vi. Da postoji ta sinergija, nešto što može da krene napred. Pazite, mi apsolutno imamo svoj kliše i model, sve što je van toga, to je neprihvatljivo i ne vredi. I otuda ta agresija, nezadovoljstva životom, ličnim uspehom, materijalnom situacijom, i vi sve prebacujete krivicu da je vama to neki drugi kriv. A ta zbirna varijanta, kad prođe vreme, to su penzije, to su fondovi zdravstva, prosvete, ono sve što čini koren jednog društva. Ali mislim, da ne širimo, odabrat ćete vi temu, ovo je mnogo važno za sve oni koji slušaju. Da prosto moramo u tom svom genetskom kodu promeniti da je to put ozdravljenja. Inače, svaka druga priča, ako vi svoje dete ne vaspitate, ne mora znači da ćete uspeti, ali da ste pokušali i dali sve od sebe, da zajedno stvorimo ličnim primjerom. Da, ta empatija koja je prisutna, ja znam, kad radim sa ljudima, dajem savete, ona više leči nego, ne kažem da ne treba uzimati lekove tamo posla, ali toliko pomaže, bar 30-40% kad vi razumete osobu, kad popričate sa njom, kad je osjetite, kada uverite je u ispravnost onoga što pričate i kada on osjeti saosećanje ili empatiju, ne sažaljenje. Jer sažaljenje je nešto što još više smeta tim osobama. A naši lekari nemaju vremena, zaista je puno bolesnih ljudi. Kad smo već tu, kako se naš zdravstveni sistem odnosi prema penzionerima? Naš zdravstveni sistem sa ovim što smo već pričali, sa otvaranjem novih ustanova, da kažem, to je jedna stvar koja se zove dostupnost zdravstvenog sistema ovim ljudima. Ta grupa ljudi zaista zahteva, kako smo rekli, vrlo čest odlazak od lekara, praćenje i nekakva dostupnost je jedna od osnovnih stvari. I uvek volim da kažem, pre svega je ta edukacija ljudi, a zatim i dostupnost, ono što nije do samih penzionera, naravno, nego nešto što je do sistema i države da im se obezbedi. Ja ne mogu da kažem da postoji nekakav poseban uputstvo ili protokol kada je u pitanju zdravstvena zaštita samih penzionera, ali svakako je nešto i do nas, ovo što smo upravo sada slušali, da imamo neki poseban, odnosno možda odvojimo više vremena i barem ja i moje kolege, ove koje znam, se trudimo da to tako i bude. Da nekako ti ljudi shvate da su na mesto koje je prijateljsko, koje želi da im pomogne, gde se razumemo. Upravo to, ne saosećanje, nego razumevanje. Sad, dostupnost sigurno može biti bolja. Ja shvatam da se radi mnogo na tome i da je to opet veza ekonomije i organizacije i prava i da bi neko mogao lako i brzo doći, recimo, kod specijalista na pregled i treba će vremena da to bude u nekim okvirima koji su zaista idealni. Ja nešto nisam siguran, bio sam skoro i u Nemačkoj na mjesec dana sam radio tamo u Frankfurtu u bolnici. Nisam se uverio da i kod njih to idealno funkcioniše. Dakle, to je dugačak put. I to je put koji podrazumijeva veliku stabilizaciju države, veliku edukaciju ljudi, svest, da kažemo, stalne emisije koje o tome govore. Ali ono što je činjenica, to je da jeste bolje i da smo, recimo, uspeli da specijalističke preglede svedemo u nekakav okvir koji je prihvatljiv, ne idealan, ali prihvatljiv. I da, recimo, liste za, ne znam, kardiološke intervencije u salama su danas značajno smanjene. Nekad su to bile liste 2000 godina po godinu dana, što je bilo besmisleno, a danas je reč o mjesec ili dva dana. Tako da mnogo je urađeno, a naravno može još više. A nešto i do nas. Znači, mi moramo sami da shvatimo da moramo otići lekaru, da se moramo na vrijeme brinuti o sebi. Teško je kad ljudi dolaze kod nas na kliniku kao terminalni pacijenti. Teško je kad dolaze, naravno, ali kad vam neko dođe gdje više ne možete pomognete, onda to više nema smisla. Znači, nešto je i u našim glavama, ne samo do sistema. Ali nije, izvinjavam se, samo da dodam jednu rečenicu, ali nije malo lekara, mnogo je bolesnih ljudi, to je sada postao problem u zadnje vrijeme. Baš tako zapažen. Znači, lekar nema vremena da se posveti puno tom bolesnom čovjeku, kome može se pomoći i kroz razgovor, i kroz priču. To smo isto pričali u nekim emisijama. Znači, nego jednostavno nema mnogo je bolesnih ljudi. Tu su te dve stvari. Jedna stvar je ono što vi radite, što je sjajno, to je preventivna medicina. Ljudi ne treba dođu kod nas. Ne vredi kad dođete u salu, to je već ozbiljan problem. Ali ono što vi zapravo stalno govorite, što je sjajno zapravo, inače mora se radi još više, a to je preventivna medicina. Tako je. I s druge strane, ono što sam ja rekao, to je da morate zadržati ljude i lekare, da ih učinite na neki način zadovoljnima, dovoljno zadovoljnima da negde ostaju ovde. Zaista je najveća šteta da uložite sve to što uložite u jednog lekara, to vam je
15 godina sigurno velike edukacije, državnog odricanja, odricanja vremena tog čoveka, ne znam, patnje koje podrazumeva gubitak vremena na izlaske porodične, da kažemo gubitak vremena i tako dalje, onda pustite da neko ode. Znači nama je to zadatak. Država je ulažila u studenta, odnosno lekara, gomilu para i on je otišao u Nemačku. I zato mi, to je ono što ja najviše me boli kada vidim s jedne strane, a s druge strane je nedostatak preventive. I kad bismo to sklopili, mnogo bi bolje bilo. Mihajlo, vi ste hteli da dodate nešto, pa ćemo uključiti naše gledalce. Moj doktorat je menadžment javne uprave, a deo toga su zdravstvo, školsko, policija. Nedavno sam pre dva meseca objavio monografiju reforma sistema zdravstvene zaštite, modernizacijom menadžmenta i tako dalje. Deli mišljenje da je država... A vi ste pravi čovek za ovu temu. Hvala vam. Evo, kratko, da se nadovežem, čas mi je u ovom ambijentu da razgovaramo. Rekao bih da je država zaista mnogo uradila na planu novih zgrada. Ko god je otišao u novi klinički centar, mislim da može kao građan da bude ponosan. To je najmoderniji, možda stane uz rame sa evropskim standardima. I to nije jedini primer. Renoviraju se zgrade zdravstvenih ustanova, ali kupuje se nova oprema. Ali videli smo, predsjednik Vučić je rekao u izbornoj noći, neko nije tamo instalirao mamograf u Leskovcu. Zapitajmo se, znači tu ima nekog ljudskog faktora na nivou zdravstvene ustanova, možda i na nivou resornog ministarstva da kontroliše. Zatim imamo, kad govorimo RFZO, je mnogo uradio na planu novih lekova koje su sada na pozitivnoj listi. Međutim, imamo jednu situaciju gde smo u Ministarstvu zdravlja su najavljene neke reforme za koje se videlo da nisu bile baš dovoljno pripremljene. Primjeri, smanjenje broja bolovanja, prvo je najavljeno 15 dana sa 60 dana, posle smo videli 30 dana. Pa onda, status zdravstvenih radnika, i to je pitanje svih pitanja, sad kad smo ovo rešili kao društvo, kako da zadržimo da ne idu u Nemačku. Prvo, ja mislim da nije bila dobra mera iz Ministarstva zdravlja da se zabranjuje ljudima, nećeš moći da radiš. Naš čovek ne voli, on ima neki svoj ponos, integritet. Treba naći način, pre svega da se ispuni norma unutar same zdravstvene ustanove. Ako hoće više, može i bolje, neka zaradi. Da li je to u matičnoj zdravstvenoj ustanovi ili nekoj drugoj državnoj ili u privatnoj, ima puno prostora. Ako može više da radi, treba ga pustiti da radi. A isto tako, mislim da treba naći jedan fin mehanizam. Ako je neko dobio šestogodišnje školovanje na medicinskom fakultetu, pa hajde nek se on obaveže ugovorom da odradi toliko, šest godina bar, drago mi da se slažemo, a ako on baš mora da ide u tu Nemačku, treba mu omogućiti da na neki način srazmerno deo toga vrati ovde u budžet da bi neko dalje mogao da se školuje. Tako da mislim da naši, ako pogledamo ministarstvo, recimo ministarstvo finansije radilo izuzetno Siniša Mali, ako pogledamo ministarstvo energetike radilo veliki posao, ali čini mi se da u ministarstvu zdravlja bi trebalo da bude više kapaciteta za organizovanje zdravstvenih ustanova i za upravljanje tim značajnim i složenim resorom. Mi imamo primjera radi 350 zdravstvenih ustanova. Imamo sporadične kontakte tih zdravstvenih ustanova sa resornim ministarstvom. Tamo imamo nadzorne odbore koji su neiskorišćeni dovoljno. Mora da se dogradi zakon o zdravstvenoj zaštiti da je obaveza ministarstva zdravlja da saslušaju te ljude nadzornim odborima zato što se ogromna sredstva tamo troše. I ne znam da će se kolega lekar složiti, on je načelnik na VMA, vrlo značajne klinike za kardiovaskularne bolesti. Ja lično mislim da treba otvoriti put. Zašto ne bi pisao u zakonu da direktor zdravstvene ustanove možda bude i pravnik, i ekonomista, i fonovac? A kod nas postoji jedna uvrežena praksa da su samo to lekari različiti. Da li postoji menadžment u zdravstvu kao disciplina na nekim fakultetima? I ne samo kao disciplina, slažem se sa vama, to je jedan od obaveznih kriterijuma za imenovanje u zdravstvenoj ustanovi za mesto direktora. Ali postavlja se pitanje, to nije bliže uređeno zakonom ili podzakonskim aktom. Da li je to dvodnevna specijalizacija ili jednogodišnja? Da vidimo kvalitet toga. Znate šta znači kada vi poverite jednom rukovodiocu u zdravstvenoj ustanovi da on polaže, da ne nabrajam sada lično, ali imamo i zdravstvene ustanove koje imaju i po nekoliko hiljada zaposlenih. To je jedan ozbiljan posao. Dakle, ako je neko dobar lekar... Mihajlo, moramo na prilog i onda da uključimo našeg gledalca. Možda će baš imati i pitanje za vas, ali prvo ćemo pogledati prilog pa ćemo prokomentarisati o tome u studiju. Evo, pogledali smo prilog o krvnom pritisku i koja to hrana će sniziti visok krvni pritisak, ali pre nego što porazgovaramo sa Momčilom Matićem, nutricionistom, da uključimo naše gledalca. Prvo, dobar dan, ko nam se javlja? Dobar dan, javljam se iz Kragujevca. Halo? Dobar dan, u studiju ste. Pozdrav za voditelje i goste. Hteo sam da pitam što se malo ne priča o pljački lekara
nas penzionera kada treba posle 40 godina radnih da se plati neka operacija i tako to. Ja sam imao taj slučaj. 12.000 evra me koštala operacija. Ne mogu svi izneti da refundiram. To ste radili, pretpostavljamo, nekoj privatnoj klinici. Niste u državi. Da, morao sam. Imao sam zakazanu operaciju zbog širenja kancera i hitnosti operacije. Morao sam da platim 12.000 evra. Ja se nadam da ste vi sad dobro i da će s vama biti sve ok, ali to je privatna praksa. Mi tu baš nemamo mnogo uticaja za sad. Pa evo, neko od vaših gostiju bi mogao možda nešto da se pokrene, jel? Pa ja mislim da će se, ja mislim da ćemo svakako to pokrenuti, ne samo mi, nego tu su gosti. Hvala vam što ste se javili. Hvala što ste se javili. Država će sigurno pokrenuti, naći neko rešenje da te operacije ne koštaju mnogo, da dođete na vreme u državne bolnice, VMA i tako dalje, da se to sve reši, da budemo svi živi, zdravi i srećni, naravno. Ja sam Momčilo, kao što smo najavili. Evo, pogledali smo da većina naših najstarijih sugrađana muči se sa visokim krvnim pritiskom. Zašto dolazi, prvo da objasnimo, zašto dolazi do visokog krvnog pritiska? Da li je to taj stres koji je okidač svih bolesti? Pa, stres je jedan od okidača, naravno. Nezadovoljstvo što je Milan pričao. Mi moramo shvatiti da je stres posljedica neprijatnih emocija. Znači, nije stres sam po sebi emocija, nego... Znači, emocije straha, emocije ljutnje, emocije besa, emocije brige, patnje i svih tih neprijatnih emocija dovode do stresa. Stresa na psihičkom nivou, stresa na fizičkom nivou i stresa na hemijskom nivou. To su, znači, možemo reći, ali jedan iz drugog izlaze i proizilaze. Znači, ako imamo stres, traumu neku na fizičkom nivou, evo, odmah i psihičkog stresa. Tako da, to je dominantno. Koje su to loše navike koje dovode do tog visokog krvnog pritiska? Pa, evo, kažem, znači, stres je jedan. Znači, moramo da balansiramo stres koliko možemo. Jeste teško, jeste problematično, jeste da smo u emocionalnom disbalansu često, jeste da ne možemo da postignemo tu homeostazu organizma. Ali daj koliko toliko koliko možemo, znači da se oslobodimo tog stresa koji je jedan od možda glavnih okidača toga. Dalje, sljedeće, ovo što je bila priča o fizičkoj aktivnosti. Znači, ljudi se jako malo kreću, pa evo i mladi se ne kreću. Ako mladi sede za kompjuterima po ceo dan, a uz to nemaju pokret, čak neće da ustanu ni pola sata posle nekog rada na kompjuteru da se malo protegnu, da malo pokrenu cirkulaciju, da pokrenu limfu, da pokrenu neurotransmitere u mozgu, da se malo opuste, ne. Oni nastavljaju po 2, 3 do 4 sata, ja to znam i u okruženju, i to je isto loše. A penzioneri ne rade baš tako, ali čak i oni. I oni se malo kreću. Znači, penzioneri treba da se kreću u granicama svojih mogućnosti. To moj prijatelj i kolega zna najbolje. Znači, ako je neko teški kardiovaskularni bolesnik, imao je stentove, ima dekompenzaciju srca ili operaciju valvula, mitralni zavis, tako i druga. Ja bih volio da temu srca... Znači, mora da se kreće. Sa vama da razradimo temu ishrane. Dobro, dobro, ja ti kažem, znači, mora da... Bez jakog srca nema ishrane. Ne, ali tu je stručnjak za srce. Bez jakog srca, da. Mislim, govorimo o kretanju, da je isto važno fizičko. Znači, kod ishrane treba da vodimo računa zaista da bude ishrana raznovrsna kod starih ljudi. I da ne bude, ne može sad, preporučuje se kao samo presna hrana, ne može. Zato što stariji ljudi nemaju enzime u toj meri. A šta bi vi preporučili konkretno? Evo, videli smo primere u prilogu. Evo, preporučeno je, ne bi se složio sa svim tim što je preporučeno, ali znači voće, posebno to bobičasto voće je najbolje za sve, pa i za starije osobe. Zato što voće sadrži puno antioksidanasa koji se suprotstavljaju tim slobodnim radikalima koji se stvaraju kao posljedice. Ajmo ovako krenemo. Šta doručkovati? Šta doručkovati? Pa evo, može se doručkovati, ja šta radim recimo, ujutru popijem čašu vode tople, sad zimi, jel? I to je dobro. Znači, ne treba ništa sa vodom. Ne treba limun, jer odmah se podleže varenju. Znači, voda se ne vari, nego direktno ulazi u mozak, ulazi u jetru, ulazi u bubrege koji vape ujutru za vodom. Znači, ne krećemo sa kafom, je li tako? Ne sa kafom, ni slučajno. Nego krećemo sa čajem neki. Neki dobar čaj, čaj od matričnjaka, da nas malo smiri ovo vreme.
da nas malo opusti, ili čaj od nane, ili tako dalje, znači domaće čaje, pa da stavimo jednu kašicu polena, pa da stavimo jedno 10 kapi propolisa, pa da iscedimo jedan limun, pa da stavimo jednu do dve kašike meda, naravno ne važi za dijabetes. Ja sam polako, da bi ja shvatio, postavljeni gledalci ne shvataju. Prvo voda. Prvo voda, pa onda ide čaj, ne kafa. Kad ćemo da stavimo nešto u usta? Jel ako popijemo vodu, kafa je... Kad ćemo nešto čvrsto, stavimo nešto u usta? Malo, sačekajmo, pa moramo da imamo pauzu. Da čvrsto se čeka. On nema strpljenja. Kafa. Ne moraš imati strpljenja u životu. Đorđe, kafa je diuretika. Ako popijemo prvo kafu, ona izbaci vodu. Znači, onu vodu koju smo popili, a popijemo kafu, neće da izbaci. Nego ćemo mi da dodamo malo organske vode iz čaja. I dodat ćemo tu i neki matični sok od nara, aronije ili borovnice. E sad, i tu treba biti oprezan. Znači, ako neko ima određene probleme sa cirkulacijom, sa dušanjem krvi i tako dalje, treba voditi računa, tačno zna se šta koji. Znači, to i to se lepo popije. Stavi se prah mladog ječma koji je izvanredan, jer ima neki enzim superoksidismutazu koji je odličan i koji sprečava slobodne radikale da napadaju gene. I to je fino. E, posle toga idemo na voće. Znači, jeste procedura, daj malo da ustanemo ranije, pa da to sve ispoštujemo. Znači, moramo, onda idemo na voće, u voće stavljamo samo malo cimeta. Znači, doručak voćni. Pa ne mora biti. To je preporuka. To je preporuka, ali jedna činija voća sa malo cimeta, malo praha mladog ovoga, ne ječma, nego rogača. I to je odlično. Znači, doručak je voćni. Imamo li užinu? Doručka. Ja užine, prosto nove studije govore da ne treba da jedemo po ceo dan. Dobro. Zašto? Zato što naš organizam koristi ogromnu količinu energije za varenje hrane. Znači, ne, tri obroka, dnevno to je odlično. Ručka, šta da ručamo? Ručak može da bude proteinski ručak. Zašto? Znači, mogu biti neke mahunarke, može biti riba koja sadrži, kao što smo rekli, omega-3 masne kiseline, sadrži divne proteine. Koja riba? Koji su, pa možemo sve vrste riba, naravno ne treba pretjerati. Koje vi preporučujete? Pa recimo ja preporučujem skušu za ručak. Skušu uglavnom, jer ima puno tih omega-3 masne. Sa povrće. Sardine. Nema hleba. Sardine su isto odlične. Može i to, znači to, ali može da bude i pasulj sa nekim malo rebarcima. Ja negde pročitak da bi svako od nas morao bar jednu supenu kašiku prebranca da pojede uz ručak. Pa ne bi bilo loše, to može. Uz neku salatu, je li tako? Pa i u salatu, znači može, ali ne treba preterivati sa tim komione. Ugljeni hidrati i protein životinjskog porekla se nekako ne slažu, ne vare se dobro, imamo problem. Znači za ručak, zašto proteine? Zato što ćemo iz njih dobiti aminokiseline posle 4-5 sati varenja. A da bi se aminokiseline ugradile u telo uveče, onda je... Momčilo, to je malo komplikovano i meni. Pretpostavljam, konkretno, znači, da li da seniori jedu crveno meso ili ne? Mogu da jedu, ali da ne preteruju. Zato što imaju smanjen sistem organa, mislim, za varenje i nemaju kiseline dovoljno i nemaju enzima i tako. Rekli smo riba, rekli smo... Riba sa povrćem, to je dobra kombinacija. Rekli smo, koje meso ako nije crveno? Meso može sve vrste mesa. Sva mesa imaju nešto. Jagnjetina ima isto omega-3 masne kiseline. Zatim, recimo, svinsko meso ima u sebi cinka, što je dobro. I nema puno masnoća svinsko meso, ona krtina, jel? Onda imamo i ovo juneće meso, ima opet neki enzim dipeptid karnozin, koji je dobar. Da li čuretina? Čuretina odlična, ali ona uveče treba da se jede. Uveče. Čuretina, bela riba, čuretina i piletina uveče. Zašto? Zbog triptofana. Jer nam triptofan daje serotonin, daje raspoloženje, daje melatonin. I zato je to najbolje uveče. Znači, uveče ide to, ali ovo je važno napomenuti. Zašto baš te proteine? Zato što se ugrađuju u toku noći. Jer uveče aktivnost našeg hormona somatotropina je visoka. I on je taj grabi molekule aminokiselina, ugrađuje ih u tkiva koja su deficitarna ili su oštećena i to je fenomenalno. Ali luči se hormon rasta. Tako je, luči se uveče najviše, danju ne. Ali se uveče smanjuje nivo insulina, što je dobro. Znači, ne treba da jedemo ugljene hidrate uveče, ne palačinke, ne neke uštipke, ne neke namaze i tako dalje koji su ugljeno hidratni, nego upravo proteine, ali ne puno, sa salatama. I da ne preterujemo. Znači, to bi bila tri obroka. Ručak. Čaša vina da ili ne uz ručak? Čaša vina može, evo, ali poznata je činjenica da taj resveratrol, antioksidans koji se nalazi u vinu, treba popijem 5 litara vina da bi ga dobili u dovoljnoj količini. Znači, može da se popije jedna čaša vina. To je jedna pristana količina vina. Znači, umareno. E to. I da ne pijemo vodu posle ručka, razbažujemo kiselinu i tako dalje.
Znači, to je dobro što kafa bi se... Kafa posle ručka, da, ne. Ja ne pijem kafu uopšte, pa samo da i veliki protivnik kafe. Ja sam čuo sad, preporučuje se kakao za kardiovaskularne bolesti, ne bi se složio, jer proučavam ishranu dobro. I jer tu ima jedan, isto jedan problem kod kakao i kod kafe i kod čokolade isto. Teobromin, substanca koja se nalazi u tim, ona ima jako loše, nema antioksidativno dejstvo, nego naprotiv može da pospeši poremećaj organizmu. Znači vodu posle ručka ne. Posle ručka ne vodu. Vodu. Koju vodu? Da li običnu vodu, da li vodu iz česme? E sad naša voda mislim da je dobra. Smatram da je dobra, da je ispravna iz česme. Ali ja recimo pijem flaširanu vodu s tim što je ubacujem u staklene boce, jer ipak zbog onog bisfenola koji se luči iz flaša, znači najbolje je piti iz staklenih boca vodu. Ili ovu vodu iz česme da malo pustimo da se da stoji. A voda s mehurićima ili ti kisela voda? Pa ne uvek. Nekome to prija, nekome ne prija. Kao poboljšano je varenje. Nije tačno da je varenje poboljšano, nego naprotiv može čak da se podigne nivo kiseline i nije to, ali ko voli i smatra da je tako. Ako neko osjeća neku potrebu za tim i kaže sebi, aha, meni je lakše ako popijem čašu mineralne vode, pa popije. Znači, ti šalješ poruku dobru i svom digestivnom sistemu i onda će se možda bolje i hrana stvariti. Nije preporučljivo, ali može. Tako da, to bi bilo... Momčilo, ali ovdje smo u prilogu, ja se izvinjam, pogledali dosta nekih saveta što se tiče hrane. Kada su beli luk da smanjuje visok krvni pritisak. To je tako. Da. Šta još smanjuje krvni pritisak ukoliko nam poraste krvni pritisak? Dešava se i mladima ukoliko je zbog vremena, ukoliko se stresiraju previše. Znači, beli luk, šta još da uzmemo? Šta još? Borovnica. Dobro. Znači, ti sokovi. Zatim smanjuje isto tako i crni luk. Sokovi ili borovnica? Pa, sokovi, ceđeni sokovi, nikad zaslađeni sokovi. Znači, ne plod borovnice. Tako je. Znači, matični sokovi, to baš napominjem, šta to znači matični? Znači, bez šećera i bez vode. Znači, čisti i da se razrede u vodi. Ali u soku nemamo vlakana. Zato treba da jedemo voće, ono što smo pričali za doručak. Ako jedemo voće, imamo vlakana, sprečavamo obstipaciju. Znači, možemo to. Zatim, pasulj isto tako stiže. Šta je problem? Problem je soli. Previše stavljamo soli u hranu. Ja upozoravam građane koji zaista i u domaćinstvima i ovi koji proizvode ne zdravu hranu, nego hranu u marketima ili u pekarama, previše stavljaju soli. A zna kolega da je to jedan od velikih problema, natrijum hlorid, govorimo o njemu, da podigne krvni pritisak. Znači i to treba izbjegati. Piti dovoljno tečnosti vode u prvom redu. Koliko? Koja smanja? Pa litar i po vode prosečno. Znači sad zavisi od aktivnosti. Neko ima fizičke i umne aktivnosti. Mi koji imamo umne aktivnosti, svi misle, a mi ne trošimo energiju. Pa trošimo je izuzetno puno. Ja znam studentima koliko potrošim vremena da udržim predavanje. Znači, piti vode je dovoljno i naravno, sad nije hrana u pitanju, ali spavanje je dovoljno za smanjenje krvnog pritiska, dovoljno sna i fizička aktivnosti i emocija. To je ono što je važno. Iscrpno je bilo, nadam se da su naši gledalci zapamtili, jer ovo je bilo vrlo precizno i ja mislim i vrlo poučno. Hvala. Doktore, pomenuli smo visok krvni pritisak i srčane tegobe. Imam utisak, a vi ćete nam sad statistički i reći, da li je to nekako sad u ovom modernom 21. veku, da je to nekako pojačano taj, da se ljudi žale za probleme srca, ali ne samo stariji, nego i mladi. Zašto je to tako? Ja, kao što rekoh, svaki drugi čovjek u našoj zemlji umire od praktično kardiovaskularnih bolesti, a jedan od glavnih stvari koje pominjamo u tome svemu zove se tihi ubica ili povećan arterijski krvni pritisak. To nije slučajno. Danas mi je bio čovjek na pregledu koji je imao pritisak, mlad čovjek koji je imao pritisak 220, kada je prvi put slučajno izmerio taj pritisak. Da ne veruje čovjek da je bio bez ikakvih tegoba. Njega čak ni glava nije bolila. Znači o tome se radi, što je zaista neophodno upravo kontrola i praćenje krvnog pritiska, nezavisno od toga da li imate simptome ili ne. A koji su simptomi krvnog pritiska? Najčešći simptomi svakako jesu ta čuvena glavobolja koja negde prati krvni pritisak, crvenilo lica, osjećaj, da kažem, nadutosti. Nakon toga mogu biti vrlo polimorfni, različiti, ali neko gušenje, osjećaj pritiska, težine u grudima, možda čak i bol u grudima. To su neki, da kažem, najčešći simptomi koji prate hipertenziju. Kad dođe do bola, onda je već problem. Ali, naravno, ono što je problem je što hipertenzija nije samo kardiološka stvar, nego hipertenzija, naravno, oštećuje bubreg i to direktno, oštećuje vid i sve ostale organe. Znači, radi o sistemskom oboljenju koje apsolutno ne poštedi ni jedan organ.
Zbog toga, ako sad uzmemo za primjer da nama u ordinaciju dođe čovjek bez nikakvih simptoma i kaže ja sam došao da im treba li ja nešto da radim u životu. Možda je to onako plastičan primjer. To preporučujete ili ne? Apsolutno. Preventivu. Naravno, da. Još ako je pridržavao se svih savjeta mog dragog prijatelja. Što nije ni malo lako. Što nije ni malo lako, ali ajde da kažemo, mi onda ovako procenimo. Znači, s jedne strane imate promenjive faktore rizika, ono što možemo da utičemo, nešto ne možete, genetiku ili pol, to ne možete da utičete i to vam je to. Kako genetika utiče na? Utiče sasvim sigurno. Utiče sasvim sigurno, nisu slučajni naši pacijenti, moj najmlađi pacijent je bio 23 godine u sali, ne može čovjek da objasni to ni faktorima rizika, ne znam ni, čak ne pušenjem ili ne znam čime. 23 godine. Tako je, to je ovaj... su bili primjeri najmlađih ljudi koje smo imali priliku da radimo, nažalost, ali tu iza toga uvek nađemo određenu genetiku koja je postojala, određene sklonosti genetske ka rušavanju krvi i tako dalje. Ali ako to zanemarimo, to su ekstremni slučajevi, znači na pol ne možete uticati, muški je naravno predisponiran, i s druge strane ne možete na genetiku, ali možete na krvni pritisak, možete na holesterol, možete na šećer, možete na, da kažemo, stil života i tako dalje. Kad to uzmete, imamo skorove, tablice, gde možemo otprilike precizno izračunati svakome koje bez ikakve tegobe, kakva je njegova šansa na godinu dana ili na 10 godina da oboli od neke ozbiljne kardiovaskularne bolesti, znači tipa nekog infarkta, moždanog udara i tako dalje. I onda, ako je to holesterol koji je nešto veći, često laboratorije primili holesterole koji danas više kardiološki nisu prihvatljive, vode se kao referentni u krvnim slikama, to je danas mnogo niže nego što je nekada bilo. Krvne vrednosti krvnog pritiska moraju biti idealne i sad vi ubacite holesterol, pol, ubacite neke osnovne faktore rizika i dobijete bukvalno tabelarno kakve su šanse, odnosno kalkulatore koje kažu kakva je šansa da neko na godinu dana oboli od infarkta. I shvatite i zaprepastite se kad neko ima 30% šansi da oboli od infarkta, čovjek je došao bez tegoba pod navodnicima zdrav. Jer niti je pratio holesterol 8, niti je kontrolisao pritisak koji je nekih 150-160, pa je to kao u redu. Da li bi jednom godišnje neka detaljna krvna analiza mogla da nam da signal da smo u opasnosti? Apsolutno da. To je jednom godišnje minimum koji treba da se uradi. Naši dragi gledalci, čuli ste, jednom godišnje obavezno kompletna krvna slika. Jer nemojte da mislimo da će neko ostati šećer koji je 6,5 ili 7, a to je već ozbiljan poremećaj metabolizma. Pritisak koji je 150 sa 90, što je već hipertenzija. Neko ko će imati holesterol 7, on to neće osjetiti, ali to su sve kad stavite u riziko faktore ogromna predispozicija za nastanak velikog životnog problema. Doktore, često se dešava da ljudi kada ih zaboli glava, imaju visok pritisak, odu da legnu i da spavaju. To je prva greška. Time neće izlečiti krvni pritisak. Svakako je to razlog da jedina ograda u svemu tome, a stalno o tome razmišljam u ordinaciji sa mnogo pacijenata koji prolaze, naravno, da li je nekada hipertenzija posljedica bola, ili je glavobolja posljedica hipertenzije. Znači, to mora dobro da se popriča sa pacijentom, stvori upravo ta vrsta empatije, dobije od njega neka povratna informacija. Moguće da je zapravo neka osnovna bolest koja izaziva bol napravila povećan krvni pritisak. I šta je tu starije, nekada je pitanje. I uvek se trudim nekako da razmišljam šta je tu starije. Ali naravno, ovo što ste rekli je potpuno tačno, to je razlog upravo za konsultaciju sa lekarom ako je moguće. Mada mnogo naših pacijenata već dolazilo je sa hipertenzijom, to je hronična bolest. I već imaju sami znanja o tome koji lek mogu da uzmu ili pojačaju svoju redovnu terapiju i kako. Ja to ne preporučujem, naravno, ali postoje prosto ljudi koji imaju mnogo iskustva o tome, koji se bore s hipertenzijom 20 godina, a nije im dostupan lekar. To su neke situacije u kojima to moguće. Doktore, kad ste već u kancelariji, da ne pitam gospodina Momčila, suplementi, jer postoje suplementi koji nisu lekovi da nam spasu od tog visokog krvnog pritiska? Ja moram da priznam da sam ja onako baš lekar oficijalne medicine i to priznajem. Gospodine Momčilo, ili imate da savjetujete te suplemente ili ne? Možda određene neke u poremećima srčanog ritma i slično, gde imam svoja iskustva, na primjer magnezijum i slično. Ja zaista imam dobro iskustvo provereno holterima da te stvari mogu da budu... Ali uvek je to dodatak oficijalnoj terapiji. Nikada sam. Samo ćele da ja pitam doktora, baš kad smo kod tih aritmija, da ne zaboravimo, zašto se pojavljaju te aritmije? Da li je to možda, čak i kod mladih se pojavlja, pogotovo kod starijih, da li je to zbog tog umora, da li ne spavamo dovoljno što stalno Momčilo govori, zbog čega se pojavljaju? To je sve ovo što vi kažete, a recimo ja ću dati jedan podatak da je skoro 30% pacijenata starih od 70 godina, što danas nama neka tema, je li tako? Ima najčešću aritmiju, prepoznaće je mnogi naši, da kažem, penzioneri, zove se apsolutna aritmija, aritmija apsoluta i to je recimo
baš su godine taj glavni predisponirajući faktor. Ovo što ste rekli, da, umorilo se i srce, naravno. Degenerativne promjene kroz vreme, kroz krvne sudove koji nisu mlađi svakim danom nego su stariji. I onda sklopite i hipertenziju koja lagano oštećuje srce, sklopite degenerativne promjene i kalcifikate zbog godina. I sve to zajedno zapravo vodi do oštećenja tog finog električnog mehanizma rada srca, a mi to zovemo aritmije ili poremeći srčnog ritma kao finale. Mnogo je različitih vrsta aritmija, nisu za igranje, mnoge su životno ugrožavajuće, a bez simptoma nekih velikih i zahtevaju apsolutno lečenje. Sad kad smo, nastavit ćemo mi sa ovim suplementima, ta fizička aktivnost, to nam je nešto što svi što bi trebalo svi da radimo i tako dalje. Imamo neki jedan prilog, dva, koji će nam malo objasniti tu priču fizičke aktivnosti kad su seniori u pitanju. Evo, pogledali smo primere momčilo aktivnog starenja. Koliko je to važno da se neguje taj duh? Da se ne ode samo u kući, da se gleda televizor, da se ne gledaju serije, nego da staje aktivno život i da ide. Prošetamo kao što ste pričali. Evo, videli smo takmičenje u brzom hodanju u štafeti. Pa, osnov života je isto kretanje. Znači, mi imamo tako je organizam sklopljen da treba da se kreće. Noge, ruke i pokret i sve. Sve je tako regulisano. Znači, ko se ne kreće, on će da zakržlja, prosto rečeno. Kretanje za starije osobe, to mora da bude pod kontrolom. Znači, posebno koji imaju neku patologiju. Ako imaju bilo kakve zdravstvene poremećaje, moraju se konsultuju sa stručnjakom, stručnim licem, da im se kaže koliko i kako. A kod osoba koje nemaju neku tešku patologiju, znači šetnja je najbolji način da svoje zdravlje drže u dobroj meri, mislim, u normalnom stanju. Znači šetnja. I to svaki dan. Ove preporuke dva puta nedeljno po 20 minuta ili po pola sata, to ništa ne znači. 10.000 koraka i tako. To ništa ne znači. Sat vremena šetnje u prirodi. Znači na čistom vazduhu koliko je moguće da imamo čist vazduh, šta da radimo, kad je tako situacija, nije nam baš najčistiji vazduh. Posebno ako se šetamo po prljavom vazduhu, jer ljudi trče pored automobila. Kroz šumu ili pored vode? Pored vode ili šumu, bravo, tako je. Šta je bolje, pored vode ili kroz šumu? Gledam kako trče neki mladi uopšte ulicom ili pored automobila. Pa šta se onda dešava? Onda naš hemoglobin koji treba da uhvati taj kiseonik, koga nema dovoljno ili je loše kvaliteta, on se veže. I onda naša ta mitohondrija koja stvara energiju, a ne može bez kiseonika i glukoze, ona dobija loše gorivo. Znači, ne može da proizvede energiju. I kaže, ja se šetnja kroz šumu, po prirodi, znači livade, šuma, voda. Znači, voda opušta, voda smiruje. Ne, ne, to je plivanje, nego šetnja pored vode. Ne, ne, i posmatranje vode. Evo, radio na jednoj istraživanju u Francuskoj, ja sam tamo držao jedno predavanje i bio sam na sceni i vidim jedno 50 ljudi oko scene. Pitam tamo, šta se to, zašto sede tu, dugo sede. Kaže, dobili smo nalog, a sve su psihijatrijski bolesnici, da sedimo pored vode i to nas odmara i opušta. I to je daista tako. Znači, i to utiče. Šetnja je glavna. Dalje, ako možemo da malo da potrčimo, pa naizmenično, kaže, sve zavisi od kakav je kardiovaskularni sistem. Prekinut ću vas, tu je problem. Ja sam gledao ovaj prilog gde se takmiče stariji ljudi. Nisam ja siguran da je preporučljivo da se seniori takmiče, zato što smo mi skloni da damo više nego što možemo u tim nekim takmičenjima. Šetnja, da. Nisam siguran takmičenje. Ja sam bio prisutan. Nemanja, da li možda trebalo da trče? Ja se potpuno slažem, odlična observacija, apsolutno. Nema tu, da kažemo, takmičenja i kompeticije na takav način. To je zapravo u finalu vrlo verovatno štetna stvar. Tako je. I ono što je glavni savjet našim pacijentima, to je radite nešto dok vam prija. Onog momenta kad vi hodate, u redu je, treba, sve to odlično. Nemojte preko mogućnosti. Nemojte preko mogućnosti. Stanite, ne, ja moram danas da pređem još toliko. Ne, to će voditi u loše. Tako je. Organizam daje vrlo precizne, da kažem, povratne mehanizme kada je dosta, kad se treba odmoriti, pa možda nastaviti. Pa čovjek je slon, kad se takmiči da pretera. Tako je. Upravo tako je. Ja sam bio prisutan, izvinjavam se, na Keju, pošto dole šetam najviše, preno 2-3 godine. Čovjek je trčao i pao i dobio srčani udar i na licu mjesta je letalno završio. Znači, došla je hitna pomoć i konstatovao to. Dakle, posle sam se malo raspitivao, on je bio sportista, pa je prestao da bude sportista i onda na jednom je počeo da se forsira. Znači, to ne sme tako. Što kaže kolega, ne može da se
moramo tačno osetiti kakve su naše srčane frekvencije, koliko je tako. Znači, umereno. Neki unutrašnji glas, ajde preko mogućnosti. Tako je. Dakle, fizička aktivnost podiže i nivo endorfina, hormona raspoloženja, podiže nivo serotonina, poboljšava cirkulaciju i srčanu, podiže nivo one cirkulacije koja je nama prilično zapostavljena, a to je limfa. Znači, limfa se ne može kretati bez kretanja fizičkog. To mišići pokreću. A limfa nam izbacuje otrove iz tela, izbacuje toksine. To je sjajno, ali stali smo kod suplementacije da ne bi dobili visoki krvni pritisak. Šta preporučujete? Kod suplementacije poznato je, ja nisam pristalica uzimanja suplemenata u nekoj velikoj meri, osim ako to ne preporuči stručno lice. Što se tiče mene, ja mogu da preporučim, recimo, ako neko ima nizak nivo vitamina D, ako se proveri, da ga uzima opet po preporuci stručnog lica. Jer vitamin D obično bude deficitaran. I važno je kada ga uzimati. Postoje neke trave, postoje neke alge koje se preporučuju. Pa postoje i alge, ali ne bih ja alge. Alge su tamo za Japance, za te ljude koji su oko mora. Mi nemamo enzime za alge. Ja se izvinjam što preporučuju alge. Te klorela, te... To je jedan pametan savjet. I tako dalje. Znači, nemamo mi enzime za to. Znači, to Japanci imaju. Mi imamo enzime za naše okruženje, za hranu koja je u mom okruženju. Za naše šljive, za naše trešnje, višnje i tako dalje. Znači, to voće, povrće, hranu, žitarice i tako dalje. Znači, to treba da uzima naš narod, pa i odrasle osobe. Za naš kivi, za naše banane. Pa, to uvozimo. Šalim se, naravno. To okej, ali to može. I veoma je važno i to napomenuti. Kada je uvozna roba u pitanju, posebno voće, sad sam sveti ovog trenutka, zašto si me ti inspirisao, znači da pogledamo i tamo one brojeve. Jer mi imamo brojeve tačno kad se uvozi roba, postoje neki brojevi. Ako je broj, recimo, 9 od 5 brojeva, broj 9 je prvi, to znači da je hrana odlična. Ona je organska. Ako je broj 8, onda znači da je genetski modifikovana u prvom redu. Ako je broj 3, 4, napred znači da ima pesticide. To se označava kod uvozne robe. I to možemo da vidimo i sami. Znači, to je isto važno. Dakle, hrana, odnosno suplementi, ne mogu zameniti hranu nikad. Znači, mi ćemo uvek izvući više iz neke kivija ili iz neke nara ili iz banane ili nekog našeg domaćeg voća. Izvućemo više tih važnih suplemenata koji su nam bitni, i cinka, i magnezijuma, i kalijuma, i kalcijuma, i mangana, i fosfora i svega ostalog, nego što ćemo dobiti. Jer pitanje je kolika je apsorpciona moć svih organizama. Ljudi u starijim godinama imaju oslabljenu apsorpcionu moć. Šta je to? Znači, ne mogu da ubace, ako uzmemo cink, recimo, od 10 miligrama. Mi ćemo iskoristiti možda 20 miligrama. Posebno u kom obliku je uzeti. Da li u obliku pikolinata, glukonata, citrata, acetata i tako dalje. Znači, tu je isto važno. Ali cink kroz neke biljke... Ali kroz hranu, recimo, svinjsko meso ima cinka. Pa onda, recimo, semenke bundeve imaju puno cinka. Pa orašasti plodovi imaju puno cinka. Pa onda orasi domaći imaju puno omega-3 masnih kiselina. Pa imaju magnezijuma. Pa suncokretove semenke imaju magnez. Znači, mi možemo, zaista, ako jedemo razmišljati... Kažu da nar utiče na poboljšanje libida kod muškaraca. Pa i to. Nar je odličan i kao podstiče nivo interferona, znači, koji nas sprečavaju da virus ne bude baš toliko aktivan, bar ga spreče. Znači, nar je izvanredan, posebno ima jednu kiselinu. Profesor, imamo samo još jedno uključenje, pa ćemo nastaviti razgovor. Prvo, dobar dan i ko nam se javlja? Dobar dan, izvolite u programu. Dobar dan. Molim vas, ja vas zovem iz unutrašnjosti i želeo bi da mi doktor odgovore na jedno pitanje. Imam više pitanja, ali imam stalno visok pritisak. Bila sam i u bolnici i svuda na ispitivanju i ništa. I pijem Amlo Darin i pijem Buol. Amidarin ste rekli, je li tako? Prvi lek. Da, a imam još bolesti, krvne sudove, onda jako me bole noge, sad u zadnje vreme ne mogu da hodam. Da, dobro. Pa evo, ja ću se... Koliko mogu, po osnovu ovim informacijama, da kažem da vam odgovorim, vi imate nekoliko problema. Prvi problem su poremećaj srčanog ritma, jer amiodaron, lek koji uzimate, nije lek za pritisak. Lek koji može da spušta pritisak je ovaj Biol koji ste naveli.
ali to je jedan relativno, da kažemo, blag antihipertenzivni lek. Ako vam je i dalje visok pritisak, nesporno je da treba da uvedete dodatnu terapiju. Ovo nije dovoljno. Vi imate samo jedan lek koji nije preterano potentan za spuštanje krvnog pritiska, a što se tiče otežanog hodanja, tu mora da se uradi dijagnostika. Preporučujem da uradite Doppler krvnih sudova donjih ekstremiteta, nogu, da se vidi da li postoje u sklopu te hipertenzije možda još neki faktor rizika i neki određeni problemi sa krvnim sudovima nogu. Jer to bi mogao biti razlog zašto ne možete da hodate, možda bola u nogama. A ono što ste inicijalno pitali, znači apsolutno smatram da je potrebno da uvedete još barem jedan antihipertenzivni lek, lek za povećan krvni pritisak, ali to naravno morate u dogovoru sa vašim lekarom. Trenutno imate veoma blagu terapiju kada je u pitanju lečenja hipertenzije. Halo? Jeste čuli, jeste zadovoljni? Ovaj delni korol. Nisam čuli. Ponovite mi samo koji lek. Telmikorol. Aha, dobro, jel pijete telmikor? Pijete? Da. Dobro, koju dozu pijete? Koliko miligrama? 80 ili koliko? Jedan sajmo dnevno. Da, telmikor jeste lek za regulaciju krvnog pritiska. Od 40 miligrama. Od 40, znači pijete malu dozu. Verovatno bi trebalo da povećate, to je daleko ste od one maksimalne doze tog leka, dakle mogli biste povećati verovatno barem na 2 puta 40. Ali opet, naravno, savjetujem to u dogovoru sa vašim lekarom, ali pijete malu dozu, nedovoljnu, najverovatnije. Pa to su mi dali, bila sam u Dragiše Mišovića u bolnici ležala. Gospođo, koliko i vi imate godina? 10 godina. Koliko? 70. 70? Da. Pa dobro. Mlada žena. Znači, najverovatnije je potrebno samo da povećate dozu leka koji već imate. Tako da će to da reguliše vaš pritisak. I uradite ovu dodatnu dijagnostiku, smatram da bi to bilo možda i dovoljno. Treba da se znamo kakvi su vam bubrezi, da li je to sve u redu, štitasta žlezda, to su sve organi koji utiču na regulaciju krvnog pritiska. Pretpostavljam da tu nemate probleme ili biste nam rekli. Štitasta žlezda mi nije u redu, imam čvorove, a bubrezi su mi dobri i ovo drugo su mi sve snimali. Ok, vrlo je bitno da proverite hormone štitne žlezde, jer oni mogu biti razlog za poremećaj metabolizma, problem sa krvnim pritiskom, pa evo i laboratorija očigledno treba da nam pomogne u razrešenju. Hvala što ste se javili. Da bude taj javili. Čuli ste savjet vrhunskog lekara, kardiologa, poslušajte ga i konsultujte se i sa vašim lekarom. Hvala na javljanju. Ja bih možda samo iskoristio priliku, mala digresija, moj cenjeni kolega je pominjao organizaciju zdravstvene zaštite, sad sam se setio da smo o tome pričali, pa tako da bi se apsolutno složio i smatram da je sjajna bila ovaj komentar koji se odnosi na to da bi zdravstvene ustanove, odnosno menadžment zdravstvenih ustanova trebalo da ima, da kažemo, prisniji odnos sa ministarstvom, da je ta povratna sprega i taj odnos između zdravstvene ustanove i resornog ministarstva zapravo jedna od ključnih stvari za kvalitetno i dobro i bolje funkcionisanje i da kažemo bolje uložen novac, odnosno bolje u potrošnju, da će vjerojatno to nekim novim zakonima, podzakonskim aktima biti u novom vladom vjerojatno i regulisano. Tako da to je odlično i šta je poenta priče da bolnice treba da vode zapravo kvalitetni ljudi. Kogod oni bili, medicinski direktor koji će vjerojatno baviti najviše medicinskim delom priče u samoj zdravstvenoj ustanovi, ljudi koji će se baviti drugim delom organizacije zdravstvene ustanove, što je također jednako važno, ali ostao sam dužan, setio sam se na... I da, a inače, kažem, da se već, kako očekujete da će se život penzionera menjati u budućnosti? Pa ja verujem da samo jaka Srbija može da podrži sve ove resore o kojima smo danas govorili i o penzijskom i invalidskom osiguranju i o zdravstvu koje su važne. A nismo stvari, pomenuli i privatne se. Penzije. Tako da mislim da moramo da stvaramo veći dohodak. Predsjednik Vučić će biti već sredinom mjeseca u Davosu, koji je vrlo značajan skup. To je prilika za nove kontakte. Takvi kontakata ima mnogo. Moramo da jačamo našu državu, našu ekonomiju i da postepeno penzioneri kao deo društva, oni prate te prilike, dakle da budu stavljeni u fokus na sve načine koje to bude potrebno, jer smo mi jedna socijalno odgovorna država, ali gradimo jaku ekonomiju. Tako da, da kažem, taj trend je u toku, postepen je, posebno ga otežava što smo imali COVID, što smo imamo sad ovu krizu u Ukrajini, Palestina, Izrael, sve su to jake okolnosti. Videli smo kako jedna Nemačka pa ne može da izađe na kraj sa tim, ali mi smo kao narod borbeni, hoćemo da radimo više i bolje, da podižemo našu radnu kulturu. Da, i ovo je jako važno što je gospodin predsjednik penzionera rekao, ne može na penziju da se misli samo kad se predaju svi oni dokumenti za penziju. Celog života moramo da radimo, da se obrazujemo tokom svog radnog veka,
da poboljšamo svoj radno-pravni status i time da punimo više budžet, da više stvaramo, da imamo veće plate i onda iz toga postepeno to ide. To su trendovi koji traju, ali znam da penzionere koji slušaju emisiju najviše interesuje šta se sada radi. Dakle, imali smo, čuli smo Ministarstvo financija, nekoliko puta je to korigovano i bit će opet, tako da u skladu sa prilikama verujem da to ide u jednom smjeru. Znači, bolje dane za penzionere dolaze. Bolaze bolji dani i rekao bih dakle da neki moji prijatelji koji su penzioneri, tu nema ništa loše. Čak neki od njih su otišli u penziju, on ima pravo da nastavi. Mihajlo, možemo da podsjetimo koje sve pogodnosti imaju još penzioneri, a možda koji ne znaju? Naravno, naravno. Možemo sada podsjetimo da kažete koje sve pogodnosti imaju penzioneri, a koje možda još ne znaju da imaju? Pa znate šta, penzioneri imaju brojne pogodnosti sa ovom karticom penzionerskom, koja donosi čitav niz benefita i popusta. Zatim imamo ovu grupu penzionera koji ispunjavaju kriterijume za banjsko lečenje i tako dalje. Zatim, vrlo je važno što je kolega načelnik rekao, dakle, preventivni pregledi moraju da budu blagovremeni, zato što se ranije uhvati neka dijagnoza u organizaciji sistema zdravstvene zaštite, ona će se jeftinije i efikasnije lečiti i povoljniji su ishodi. Dakle, čovjek mora i kad je u penziji, kad je zaposlen, da nosi jednim dobrim delom odgovornost za sebe, da misli blagovremeno, a kad je penzioner, dakle, on treba da osluškuje svoje telo, da ide na te preventivne predloge koji su dostupni. Mislim da se sada radi na tome i nova vlada će sigurno ući u da kažemo, reformu aktuelnog zakona o zdravstvenoj zaštiti. Verovatno će se preispitati nešto i u pogledu penzijskog i invalidskog osiguranja. To je jedan sistem koji je živ mehanizam i stalno se na tome radi. Dakle, jaka ekonomija, jak pravni okvir i efikasniji menadžment javnog sektora i pojedinac da nosi odgovornost i inicijativu za svoju situaciju i svi zajedno možemo da uradimo više postepeno. Naravno, nema čarobnog štapića, ne možemo mi u situaciji kad je Evropska unija u recesiji, to su naši partneri, kad ima tih teškoća, ali možemo da pratimo i da činimo napore koliko to moguće. Ja bih rekao da taj problem penzionera tišti kompletan svet, Evropsku uniju svakako, mnogo seniora ima, mnogo penzionera. To treba izdržati stvarno, to nije lako, ali... Pogledajte samo u Velikoj Britaniji, evo pričamo sad, vidite koliko su povezane te teme penzijskog i invalidskog osiguranja i zdravstva. U Velikoj Britaniji tamo se čeka, evo kolega načelnik zna, pa to se čeka nedeljama na pregled lekara opšte prakse. Nastavit ćemo našu temu, ali imamo uključenje jedno, Nena Šantić iz Udruženja penzionera Stari grad. Dobar dan svima, svim gledalcima, naravno vašim gostima, posebno vama Milena i mom komši Đorđu. Neno, evo, gledali ste verovatno emisiju, otvorili smo razne teme ovde, ali ja ću vas pitati kako penzioneri žive i kako se bore protiv demencije i depresije. Koliko je tu neka radna navika da se bave fizičkom aktivnošću, a i ono što je Momčilo rekao, da se bave i ishranom koja je sastavni deo dobrog načina života? Pa znate kako, nije danas baš lako biti penzioner u Srbiji, ali ne samo u Srbiji, generalno. Starost dolazi polako, ona ne dolazi iznenada sa datumom koji je neko odredio, znate, ili zakon sa 65 godina pa odlazite u penziju, nego dolazi polako, pa najčešće ni mi ne prepoznajemo starost kao ni ovi oko nas. Ali ono što najviše muči sad penzionere, to je usamljenost. Usamljenost je bolest broj 1 i sad pošto u studiju imamo i lekare, a imamo i one druge koji se također bave, između ostalog i Milan Grujić koga pozdravljamo, on je moj saborac u našoj borbi za prava penzionera na svim nivoima, mi znamo kako izgleda na terenu. Savjetovalište koje ja vodim, kroz njega je prošlo za 14 godina preko 65.000 penzionera i najčešće su to ljudi koji nisu došli da nas pitaju kako smo, nego da kažu kakav problem imaju i u suštini sa nama da se druže. Volonterski servis koji vodimo, gde preko 200 penzionera obilazi svoje sugrađane, najviše na Starom gradu, naravno, jer živim u centru grada, mi odlazimo da ih obiđemo, da pričamo sa njima, da se družimo, njima to najviše treba ovog momenta. I to je jedan od načina kako se mi borimo sa starošću, sa problemima, dakle moramo da se družimo, moramo da se krećemo, tu je doktor potpuno u pravu, naravno nemojte se sami lečiti, lekar je uvek tu pa da vam da savjet i apotekar, ali sve ostalo morate sami da se potrudite. Naše udruženje je vrlo aktivno, između ostalog svakog petka u 5 sati imamo igranke, tako da organizujemo tu vrstu susreta.
Ono što je takođe lepo, penzioneri imaju zajedničku prošlost. Mi imamo o čemu da pričamo, način na koji se družimo, način na koji komuniciramo. To nam stvarno pomaže da prevaziđemo svakodnevne probleme. Evo, Neno, Đole pita gdje su te igranke, ko će da vam se pridruži, a ja sam htjela pitati što se tiče koliko penzionera koristi vaučere koje država daje. No, to je jedna lepa pogodnost koju već godinama dobijemo od države. Ove godine je to 10.000 dinara i već je konkurs, odnosno već je objavljeno da možemo to da podnosimo te prijave za vaučere. U našem udruženju mi to aktivno radimo i pošto penzioneri već znaju da to od početka godine može da krene, oni vrlo često već krajem prošle godine su rezervisali mesta u hotelima i privatnom smeštaju koje je u sistemu vouchera, da bi mogli da dobiju taj voucher, da tokom godine ga iskoriste i da odu na odmor desetodnevni, što nije malo, odnosno koliko mogu za svoje pare. Ono što je druga pogodnost, to je što je evo danas pa do 25. januara raspisan konkurs za korišćenje besplatnih banja za one koji imaju penziju manju od 39.850 dinara, tako da oni mogu da idu u besplatnu banju 10 dana, gde će imati i tretman lekarski i boravak, odmor naravno, to je pre svega odmor za one koji nemaju dovoljno sredstava da odu u banju. Ograničenje je jedino u tome što oni koji su od 2020. godine do sada koristili ne mogu više da konkurišu, zato što je mnogo penzionera koji nisu koristili tu pogodnost, a država daje mogućnost besplatnih 10 dana u banji svim banjama Srbije, da sami izaberu jedna od tri alternativne banje koje oni izaberu, da odu i da se odmore na račun, odnosno o trošku države. Evo, Neno, čuli smo da imamo i povećanje penzije od januara. Koliko to znači penzioneri? Pa da vam kažem, svako povećanje je dobro došlo, daj Bože da je svakog dana, a ne svakog meseca. Ali da vam kažem, situacija je takva da inflacija nam je pojela već puno toga, ali tu ne možemo, s tim ne možemo mi kao penzioneri da se borimo. Mi se borimo na svoj način kako da preživimo u okviru onoga od čega živimo i kako živimo. Rekla sam da je usamljenost bolest broj jedan, naravno drugi problem i izuzetno velike, to su male penzije, odnosno nemogućnost da sa svojim penzijama ispunimo sve ono što nam je potrebno. Ono što, na čemu ja insistiram, a to je na tome da se dostojanstveno stari, da nam svi pomognu u društvu, da mi dostojanstveno starimo, zaista smo to zaslužili. Hvala Neno na uključenju, a evo u petak će i Đole da vam se pridruži na igranci. Nije Nena odgovorila gde je igranka. Čekam ga u petak u pet. Šta se igra? To je važno. Koje igre se igraju? Sve. I moram da vam kažem, kad mi stariji, ako uopšte možemo tako da se zovemo, zaigramo, vi mladi ne možete nam na crtu, ajde po opkladu. Odmah imamo prava, mi amateri igrači, da dođemo kod vas profesionalaca. Da ćemo da vas naučimo, zato vas i čekamo i zato se i družimo i zato ispunjavamo život, godine životom, i treba da naučite to od nas, poslušajte nas. Ovi na starom gradu, na našoj opštini, mladi ljudi koji nam zaista izlaze u susret, shvatili su da moja rečenica "svi ćete ostariti časna reč" je potpuno tačna, i onda gledaju da nam pomognu što više mogu u toj našoj starosti, da što više i što moguće dostojanstvenije starimo. Hvala Neno na uključenju. Milane, Nena je pomenula ta neku usamljenost koju penzioneri imaju. Koliko je to važno, to udruženje, što je pomenuli su igranke, što će i Đole otići na igranku, koliko je to važno i ta organizacija igranke, što se ide na ekskurzije, radne navike? Pa znate šta, pa jesam rekla da ćeš otići. To je, kao što je rekla, to je jedna, tretira se kao svetska bolest broj jedan. Uopšte ta društvena saglasnost i razumevanje društva za podršku prema starim licima i zbog bolesti, i zbog samoće, i zbog materijalnog statusa, zbog milion stvari. Videli ste COVID.
ta alineacija otuđena, nemate bližnjeg, nemate prijatelja, nemate komunikaciju, vi ste izopšteni. Treba formirati kulturu starenja, da se priviknete na novi način ponašanja, na novi način organizacije života, novi sadržaj svojih aktivnosti. Evo, malo pre ste rekli volonterski rad. Vi znate, u prirodi svakog čoveka da želi dug život, je li tako? Za dug život potreban je prvo zdrav život, materijalno potkovan i socijalno angažovan. Ova treća stvar podrazumeva, tu aktivnost. Znači, da praviš način da si od nekim od koristi, da pomažeš njemu, pomažeš i sebi. Mi nismo ostavili smo po strani. Meni je jako žao što jako veliki broj ljudi privilegovani su oni koji mogu da volonterski rade, jer oni nisu materijalno ugroženi. Mi imamo veliki broj, čak do 300.000 penzionera koji su u obavezi da rade. Koji su u obavezi da nadomesti budžet, da izdržava svoju decu, da izdržava unuke, da plati troškove. Prosto, još je Božji dar ako imate zdravstvenu sposobnost da to možete da činite. Onda činite korist i za sebi i za drugu. I sad vidite, ta stigmatizacija od zapadne kulture koja dolazi, svi su sad u trendu moderni, lepi, ali su pametni i iskustveni u nekoj drugoj liniji. I postavlja se pitanje uopšte na način ponašanja i način organizacije života, da li penzioneri uopšte treba da rade. Ali ono što smo svedoci kod nas, za ta materijalna situacija napravila nuždu da su oni obavezno u nuždi da rade. Jer vi znate, starenje je biološki proces. I ono nije presečeno. Ujedinjene nacije su uzele kao 65 godina kao neki datum prelaska u treće doba. Naravno, ta psihofizička konstrukcija, iako čovjek ima zdravlje u savremenim zemljama i možete da radite dok god imate kvaliteta, mogućnosti i nekom treba vaš rad. Kod nas ima ona druga norma, idi što pre sa posla da bi napravio neko mesto da dođe. A u suštini otvorena društva, ono što čemu treba da težimo, da čovek nađe sadržaj života, ono što njega ispunjava. E sada kad vežete dve stvari, materijalna osnova je vrednost i osnova svih drugih zadovoljstava i socijalnog angažovanja i zdravog života. Vi ako nemate elementarne stvari, ako ste uvek u problemu sa troškovima stanovanja, sa troškovima ishrane, vama ostaje veoma sužen prostor za onu društvenu aktivnost. Jer sada, ovi penzioneri, ima ih razni klubovi, ja bih to pohvalio, na način što se okupljaju, prave neki sadržaj, posvećuju pažnju onima koji ne mogu, kao Snežana. Posebnu pohvalu ima za nju, to je 18.000 penzionera na Starom gradu gde rade sve druge prateće poslove i savete. Ako treba i za nasledstvo, i za držanje, i za pomoć u kući, i za tuđu negu, i koordinacija sa raznim socijalnim centrima koji ide. Znači, udruženje u koga imate korist. Ali generalno gledano za Srbiju i za penzionere, nas ima toliko i u Evropi, oko 25%, odnosno u Srbiji 1.650.000. Mi nismo, mi smo prigušena grupa. Jeste vi videli da se napravi, to je 25% glasačkog tela. Imate 2.500.000 radnika i ovih 1.600.000, to je 4.000.000 ljudi koji bi trebali da odlučuju o svojoj sudbini i svojim mogućnostima. Oni su fragmentirani, iscepani. Vi ne možete ni jedan stav da napravite da bude zvanično uput udruženja. Upravo ovo udruženje koje smo mi formirali. Nama nije bio cilj ovaj lepši deo. To je ova zabava, druženje, putovanja. Ali to je jako važan element. To je najvažniji. Jer to relaksira, to relaksira, to daje snagu, to daje motiv življenja, to daje motiv okupljanja. To predstavlja onaj kvalitet što gospodin doktor kaže, zadovoljstvo i izbjegavanje stresa. Ali mi smo našli ovaj put.
a to je da u ime njih, u ime te grupacije napraviš komunikaciju sa onima koji odlučuju, da pokušaš da to stanje bude bolje nego što jeste u granicama koje sistem može da izdrži. Kad sam rekao kolegi malo pre kad smo pričali, znači imate neki, što bi naš narod rekao, imate guber koliko možete se opružite. Jer sada to je sistem moći. Znate, da će dobiti penzioneri ili će otići na drugu stranu. Nas zovu spasioci. 840 miliona je uzeto za stabilizaciju kad je država bila ugrožena. I to je imalo razumevanje. Ali isto tako mi smo slobodni da kažemo da isto to što je uzeto u nekom vremenu treba vratiti, jer će to pomoći da kvalitet života tih ljudi bude bolji. I mi radimo na tome, na toj edukaciji da se okupe i umetnici, da se okupe i ljudi koji imaju kulturnog sadržaja drugog, i likovni, i stvaraoci, i pesnici, i sportisti. Prosto da bude deo priče, ne mora on da se takmiči, nego da bude deo te celine, da ulepša taj život svoj, da se reši makar dnevno tih tegoba. Kako to vi radite? Konkretno, šta vi radite da bi bili u dobroj mentalnoj i fizičkoj formi? Konkretno, radite to? Konkretno, pa znate šta, imamo slikarsku koloniju, imamo folklor, imamo zabavni program, imamo putovanje, imamo obilaske manastira, ima sportska takmičenja, ima druženje. Imate li vi neku vašu malu tajnu da podelimo sa gledalcima? Znate šta, te male tajne su postale velike tajne, ništa nije toliko vredno da drugi ne znaju, možda to rade i bolje i kvalitetnije, ali mi smo okupili jedan izuzetno veliki broj kvalitetnih ljudi. Kad kažem kvalitetnih ljudi ostvarenih u životu, u svojim profesijama, gde mnogo, evo kao što je uvaženi doktor Momčilo, mi imamo gospodina Mihajla Mitrović koji je bio 32 godine direktor urgentnog centra, zatim predsjednika Ustavnog suda. Znači, to je jedna umna grupa ljudi koji rade jedne probleme. Ovi zaslužni umetnici i pevači, oni rade drugu grupu. Tako da je to simbioza i kohezija mogućnosti i suštine animirati ljude. Nećete da nam otkrijete vaše tajne kvalitetnog života? Ne, mi ćemo vas da učlanimo kod nas, a vi ćete saznati sve ostalo. Ja recimo imam jednu tajnu koju ću podeliti s gledalcima. Pa hajde, čujemo tu tajnu. Ja predlažem da seniori minimum 15 minuta do 20 dnevno čitaju naglas. I to je se pokazalo jako dobro, pa i u mom i u mnogim slučajima. To pomaže muskulaturi i obraza, glasnim žicama da ne zakržljaju i tako dalje. Da razvijaju komunikaciju. To je jedna od mojih tajni, sad sam otkrio, ostali ću u nekim drugim emisijama. To je dobro, ali samo smo zaboravili nešto što je važno isto za starije ljude, da kažem penzionere, a to je da održe mozak u dobrom stanju. Šah. Šah. Zašto penzioneri igraju šah na Kalemegdanu? Pa igraju da razvijaju moždane ćelije. Najpre taj deo... Ali to je podsvesno. Oni igraju šah jer misle da je to zabava i utrošak vremena. Ali šah održava moždane ćelije kako treba. Tako je. Posebno taj hipokampus gde se beleži pamćenje i koru velikog mozga gde se skladište pamćenje. Ali skladište se i hipokampus. Ukrštene reči, sudoku, rebusi. Dakle, to, ali najvažnije je za sve ljude. Ima jedna latinska nula etas ad discendum sera. Nijedno starostno doba nije kasno za učenje. Ja sebe smatram večitim studentom da stalno učim i nadograđujem se. Koliko god živim i stalno ću da čitam nove stvari i da proučavam. Dakle, to je važno da održimo mozak u zdravom stanju. Zašto? I protiv demencije. Tako je. Znači, protiv Alzheimera, pa u nekoj meri i Parkinson i tako. Znači, zato moramo, nova učenja su ključna tu. Znači, učenje. Nova učenja, znači nova, da vežbamo, znači može šah odlična. Da zaučimo ples. Dobro, ples i to, ali kad je u pitanju učenje, onda mozak traži i angažuje nove neuronske veze, stvaraju, održavaju se i te, ti ne voliš što ja pričam malo stručno, ali ja sam opterećen time, sinapse i neuronske veze, neuronska kola, ali mora tako, znači da se to sve odvija dobro, jer se pojačava cirkulacija. Svaka vrsta učenja pomaže održavanju mozga da bude u formi. Tako je. Sinapse, ovo ono sve. Ima ovo što je rekao Momčilo, to je, sad je napijeno, usvojena jedna strategija. Evo, izvinjam se, Milan to radi i evo, genijalno priča, on se seća, on ima dobro pamćenje i zaista čovjek
ima retoričnu moć pojačana. Ali nije htio da emocije tajnu tog svog kvaliteta. A nije htio, ali tu je tajna. Sad hoće da on je tajna. Pa evo, ja sam otkrio moju tajnu. Moja tajna je čitanje naglasa. Kako bi Latini rekao, men sano in corpore sano, zdrav duh. Kad imaš zdravu misl, ko je rekao, kakvi ste misli, takav ti je život. Treba pozitivan. Ja malo pre nisam ispustio, ali kažem strategije o starenju. Oni ljudi stručni su seli pa su rekli šta treba da se radi da bi čovjek produžio kvalitetno život. A to je recimo celoživotno učenje. Na bilo koji način. Znači iz struke, van struke, iz iskustva, nešto što ti čini. Zatim pojačanje digitalne pismenosti. Vi svaki, znate, u svaki uređaj... To nam je inače tema bila penzioneri i ove nove tehnologije. Kako penzioneri izlaze na kraj? Kako izlaze na kraj sa novim tehnologijama? Kako ko, zaista imam prijatelje među penzionerima. Meni se čini da neki od njih su dosta vešti. Onaj ko se usavršavao, postepeno ulazi u taj svet, mislim da može da sustigne. Tako da ima penzionera koji vrlo rado koriste računare, dopisuju se... Skype-uju, tako ima, da kažemo, Facebook, postoje tu čitav Instagram niz, i to. Upravo to, postoji tu čitav niz stvari koje su takozvane user-friendly, da nisu teške. Tako da oni koji možda i nisu u prilici do sada se bavili time, mogu od ovih mlađih da nauče. Tako neki da, idu na kurseve za digitalnu pismenost, za recimo kurseve, kod da. Gospođe Nene i kod vas. Ili možda da im neko od ukućana ili prijatelja poznanika da komšija. Jedno je deca, drugo je druženje tu. A naravno i gospođe Nene. 10, 15, 20. I mi se družimo, učimo, gledamo kako ko napreduje i tako dalje. Jedino se plasimo vaš na tu žurku da pustimo. Jer gospodine ima neke, ni poznati na glasu. Hvala. Ali to možda doprinese ovako pozitivnoj energiji. Imamo još jedno uključenje. Prvo, dobroveče, ko nam se javlja? Je li imamo nekog na vezi? Dobroveče, u programu ste. Izgleda, otišao, verovatno će ponovo pozvati. Vi čekate tu proslavu, a ja ću pre toga da pitam, doktore, šta bi penzioneri trebalo da znaju, šta bi trebalo nekih saveta da se pridržavaju, evo vi kao kardiohirurg da date. Pa dobro, da, dosta smo čuli ovde zaista sjajnih saveta, tako da malo toga ostalo, možda još neke te tajne, ali generalno smo sve čuli. Đole će od vas tražiti tajnu i vašu, ali to ćemo te gledati u postavu. Gospodin nije penzioner, znači... Tajnu života, ti voliš da govoriš tajnu života. Imam jedno pitanje za gospodina, pitanje iznenađenja će biti. Dobro. Moram da kažem da održavanje fizičke i mentalne snage je suština, to je to. Kardiološki, odnosno da kažem medicinski, mi smo već otprilike rekli, znači 1 do 2 puta godišnje, kontrole, preventivno zdravlje, obavezna kontrola, da kažemo, krvne slike, kontrola krvnog pritiska. I to su neke stvari sa jedne strane, a sa druge strane je svakako ovo što smo slušali, održavanje mentalne snage, mentalnog zdravlja, fizičkog zdravlja, prilagođenost. Opet se vraćamo na to. Vrlo je individualna stvar u pitanju. Ne možete vi svakog čoveka staviti u isti koš, pa čak i ako je, da kažemo, bez dijagnoza. Svi smo vrlo različiti, nekima prije jedne stvari, nekima druge. Znači, individualnost u tome šta radimo, kako radimo. I u fizičkoj aktivnosti, do koje mere nekome prija, nekome više. Prosto smo tako i napravljeni. Ja uvek to podržavam i negde svakoga ohrabrujem da bude ono što jeste i da zapravo ono što voli i kako se on osjeća najbolje to i radi, da ne prelazi one granice, to smo rekli, nema takmičenja. To su ti neki osnovni savjeti, eto, tako da... Doktore, često se žalimo na genetiku, ali mi možemo uticati na genetiku, je li tako? Da malo promenimo. Mi... A kažemo, surovo gledano, medicinski ne možemo menjati naše gene, ali apsolutno možemo uticati, ta genetika ima manji uticaj na naše zdravlje dugoročno gledano. Ja ću vas pitati to trik pitanje, nije trik pitanje, ali sad imamo jedan prilog. Ali ćemo da sačekamo, dobro. Naši reporteri su spremili jedan prilog, ajde da ga pogledamo svi zajedno. Penzioneri danas često uživaju u zasluženom odmoru i mnogi od njih praktikuju dinamičan životni stil. Provođenje vremena u hobijima, putovanjima ili druženju sa porodicom postaju ključne aktivnosti. Dok se neki fokusiraju na volontiranje, drugi preferiraju opuštajuće trenutke kod kuće. Položaj penzionera je u svakom slučaju, ne mogu da kažem da je sjajan, ali da je što se tiče države,
dolazi se do jedne normalne, tako da imam slobodu da kažem da je život penzionera sada u normali. Kako su se kretali prilike u državi, tako se i odvijao i život penzionera. I to i ne može da bude drugačije nego baš tako. Udruženje penzionera Vranja broji više od 4000 članova, što je za grad ove veličine, prema rečima predsednika Pavlovića, nezadovoljavajući broj. Ovo udruženje je za sve penzionere, ne samo za članove, već i za one koji to nisu, rekao je Pavlović. Tu se druže, igraju šah, domine, pikado. Sveobuhvatna briga o penzionerima, znate, to je taj društveni standard, besplatna rehabilitacija koju finansira fond, a onda dodela socijalnih solidarnih paketa, ono što su u pitanju potrebe domaćinstva, prehrambeni proizvodi, ono što je vlada ograničila, cene. U srcu zlatnih godina penzioneri izražavaju neponovljivu harmoniju sa životom. Njihova sreća ne poznaje granice, a svaki dan im je neprocenjiva prilika za istinsko uživanje. Što je najbitnije, što je veoma korisno, organizovanje te kulturne sportske manifestacije. Izuzetno korisno za penzionere da im se obezbedi, bar od penzionera, da se međusobno čuju i to čuju se u smislu njihovog stvaralaštva, umnog stvaralaštva. Znači i među penzionerima postoji daroviti ljudi koji mogu da napišu i pesmice i pričice i tako međusobno da se čuju i da jedni druge saslušaju o svom životu. Šta je najbitnije, želim stvarno penzionerima dobro zdravlje u ovoj godini. Što je najbitnije, ako nemate dobro zdravlja, nema ni druženja. Sa bogatstvom iskustava, smirenim osmehom na licu i toplinom u srcu, ovi istinski majstori života pokazuju nam da je starost procvetala u nezaboravnu sezonu radosti i ispunjenja. Za televiziju Happy iz Vranja, Milica Jovanović. Ovo je bilo zanimljivo, ali to je ono što mi zaključili ovde, da to pomaže kvalitetu života seniora, ne samo seniora, nego i ostalih. E sad, ja bih vas, gospodine doktore, pitao nešto. Mnogo godina nema od tada, od jednog vaše kolege sam čuo da vi lekari možete u trenutku rođenja novorođenčeta da po nekim parametrima odredite dužinu njegovog života. Ali ne možemo da računamo na jedan faktor, a to je faktor stresa. Taj stres, kako da ga pobedimo, pričali smo o hrani, zdravoj ishrani, fizičkoj aktivnosti, mentalnoj aktivnosti. Da li postoji još neki savet kako da se destresiramo i da doživimo duboku i srećnu starost? Da, vezano za, da kažemo, taj deo medicine koji se odnosi na evidence-based ili na činjenice, recimo možemo da odredimo genetiku svakome od nas, pa i bebi na rođenju možemo da uradimo, da kažemo, genetiku i to je tako. A ovaj deo drugi priče je veoma značajan i ja mislim da je sve ovo što smo mi pričali zapravo bilo negde u pozadini imalo to. I da je zapravo odgovor sve ovo što smo sad gledali i ovaj prilog koji smo gledali i da je cela ta, da kažemo, habitus, funkcionisanje. Ja samo volim da kažem da je ta neka, da kažemo, uslovno rečeno, moja tajna individualnog prilagođavanja. Radite ono što volite. Znači, bavite se time na način kako vama odgovara. Ništa nemojmo raditi usiljeno i nemojmo raditi onako kako mora ili kako su nam norme nametnule. Znači, ako uspemo tu da pobedimo sebe i da kažemo da, ja ću biti ono što jesam, radit ću ono što volim, u ograđenim granicama, mislim da je to neki put ka miru. Jeste, ali imamo tu problem, jer mnogi od nas, mnogi od ljudi vole da jedu, ne znam, švargle, krvavice, ta neka mesa koja su ukusna i mi ih volimo, ali nisu baš zdrava. U određenim granicama, tako je. Cela priča se u stvari svodi na to da bi trebalo zdravo da se hranimo, da se krećemo, da spavamo, da imamo društvo. Tako je. Ako možemo da se zaljubimo i po stare dane, što da ne, ja to podržavam. Mora da se igra. I da se pleše. Tako je. To je. Upravo to. Ljubav je najbolja za stres. Kuba. Ljubav. Ljubav. A, ljubav. Znači da ne moramo se zaljubiti. Ljudi u starim godinama ne mogu baš da se zaljube. Oni imaju tu emocionalnu inteligenciju, odnosno znaju kao da balansiraju. Međutim, kada postoji ljubav, ona šalje izvanrednu poruku našem organizmu. Da se osjećamo lepo, da smo radosni,
da smo srećni, da smo zadovoljni. A kad to imamo, onda idu gore, opet moram da kažem, sad ćeš mu opet kritikovati, onda ide gore serotonin, taj hormon sreće, zadovoljstva, pa onda ide oksitocin, hormon dodira, hormon ljubavi, pa nema lepše stvari od voljenja. Zaista, najbolji lek, ja sam malo proučavao i pisao o stresu u jednoj od mojih knjiga, evo u toj knjizi koju sam dao Mileni, kako telo dobije gubio energiju. Znači, to tako fenomenalno smanjuje stres da se čovjek osjeća opušteno kad voli. I zato apelujem na naše građane, volimo, nemojmo da mrzimo ljude, daj da ih volimo, volimo ih sve, volimo sebe prvo. Jer ako volimo sebe, onda stvarno imamo ljubav iza druge. Jer mi, ako volimo sebe, mi ćemo misliti o sebi. Vodit ćemo računa o našoj ishrani. Vodit ćemo računa o spavanju, ono što smo pričali sve vreme. Znači, to je to. Dakle, to je nešto ključno. I misli, lepe reči. Reč je najbolja poruka koju čovjek može da pruži nekom drugom. Kako reč može da boli, tako može i da leči. Ako mi kažemo sada nekome lepu reč, pa on će to da prihvati sa zadovoljstvom i lepo će se osjećati. Jer naš mozak to sve prima i obrađuje i što kažu neki stručnjaci, daj da nam budemo u nekim alfa tim poljima, alfa talasima. To je najlepše osjećanje koje mozak šalje i budimo u tim talasima. Ja, ako sam dobro shvatio, vi kažete da mi ljudi imamo neograničen kapacitet za ljubav. Apsolutno. Ja se stavim. Ljubav je potreba. Ljubav nije emocija čista. Ona je potreba i iskonska potreba. Mnogi misle da kad dođu neke godine, taj kapacitet im nestaje. Ja lično mislim da kapacitet... Nikad ne nestaje. To je emocija ili potreba koja stalno traje. Jeste čuli, dragi gledalci i drage gledateljke, kapacitet za ljubav je neuništiv i neograničen. Apsolutno. To je to. Od mene što se tiče ljubavi. Sad, ako bi vi mladi nešto rekli na temu ljubavi, ne bi bilo loše. Samo nije doktor rekao da li... Kad je se po... pojačava hormon sreće. To sam baš htjela da pitate. Ne, ljubav ne postoji, mislim, postoji, ali ako ne dobijamo i ne primamo, ako nije ona uzajamna, onda to nije ljubav. Ne možemo govoriti da se radi o ljubavi. Znači, ako zaista... To je nesrećna ljubav. Pa nesrećna, ali nije, ne ispunjava se, ne podiže ovo o čemu pričamo, ove divne hormone, neurotransmitere i tako dalje. Ali ako je uzajamna, a to valjda možemo da procenimo, bar mi u ovim godinama. Da li je ta ljubav prava ili nije? Ako ne možemo da procenimo, onda ne treba ni da volimo. Ajde da pitamo kardiohirurga, da li je tačno da onda ako ima ljubav i onda je nama srce zdravo? Apsolutno da. Jedno veliko da, sasvim sigurno. Evo, Đole, dobio si potvrdu. Apsolutno. I Đole i preventivna medicina i da kažemo svi ostali ovde, tako da ja se slažem sa time u potpunosti. A kako bi možda... I to je zaista tako, stres, odnosno nezadovoljstvo i sve ostalo. Moderan život, brzo. Pa da, nedostatak ljubavi kako god. Sve to negdje dovodi do porasta adrenalina, to može čak da se objasni i, ajde kažemo, humoralno, odnosno hormonalnim mehanizmima. Adrenalin je taj koji praktično vas stalno tera da budete u stresu. Njegove posljedice su ubrzani srčani rad, povećanje frekvencije, poremećaj srčanog ritma, razne bolesti u najavama. Ako je hroničnog tipa, ako je akutnog, to je i dobro. Slažem se, to je... Ako je adrenalin gore, slažem se. Adrenalin, kortizol, jedan. To je u redu, to znamo da trenutni je okej. Trenutni je okej, to je čak prirodni zaštitni mehanizam bega, recimo. Ali ako je hronično, apsolutno je štetno i dokazano je štetno. A evo, to je jedan odgovor na ovo pitanje. Imamo još jedno uključenje. Prvo, dobroveče, ko nam se javlja? Izgleda da je opet otišao, nije imao strpljenja, ali pozovite još jednom pa ćemo vas uključiti. Ja sam vas, doktor, još jedno htela da pitam. Koje su to najčešće oboljenja srca koje se naši građani javljaju? Ne moraju stariji, nego i mladi. Ono što je apsolutno najčešće oboljenje srca je vezano za oboljenje krvnih sudova srca. Znači, ono što zovemo angina pectoris ili u prevodu bol u grudima, to je suženje i ateroskleroza koja je neminovna i svako od nas ima, samo je pitanje brzine njenog razvoja, ali u određenim godinama je svakako uznapredovalija u odnosu na neke mlađe godine. Dakle, ateroskleroza, oboljenje krvnih sudova srca je broj jedan i to je glavna stvar. Kako dolazi do oboljenja tih krvnih sudova? Upravo ovi faktori rizika kojima smo govorili, uključujući i stres. Znači, neregulisani pritisak, neregulisani holesterol, poremećaj šećera, znači tip, način života, to su stvari koje ubrzavaju ono što već postoji, a to je proces ateroskleroze. Ne postoji niko od nas ko nema ateroskleroze. Ona je
prirodni mehanizam i ona nemoguće je zaustaviti. Moguće je usporiti. E, kako da je usporimo? Evo, svime ovime što smo ovdje, ja mislim, negdje pričali. I od toga kako se odnosimo prema sebi, o našem mentalnom zdravlju, fizičkom zdravlju, o kontrolama, edukaciji, uvek edukaciji, naravno. Morate vi ljudima stalno govoriti koliko je bitan krvni pritisak da je ispod 140-90, da je holesterol ispod 5, znači milimola po litru. Znači, to su neke stvari koje ljudi ne treba da znaju sami, ali jeste kad dođu kod doktora, mi moramo na jedan fin način, ne napadački, nego prijateljski da edukujemo ljude, da upravo ovu empatiju koju smo govorili stvorimo i verujte, taj proces ateroskleroze i saradnja sa pacijentom bit će usporen, odnosno pacijent će bolje sarađivati, uzet će svoje lekove ako mora da ih uzme, ne da to doživlja kao teret, nego zaista bolje sebi, a ovaj, i to je ovo na kojoj osnovi. Znači, opet, negde i medicina se svodi pored hemije koja prosto mora da postoje, ali se svodi na taj odnos pacijenta i lekara i to jeste suština. Baš kao što smo pričali ovdje odnosu, ne znam, među ljudima na razno razne načine, ovo je odnos vrlo specifičan, taj empatija, taj osjećaj da ste vi zapravo tu zajedno, da želite da napravite nešto zajedno dobro, eto ono što je ključ uspeha u lečenju. Ja sam vas, doktore, ali opet sad pitam, saslušat će naši gledaoci sve ovo i smanjit će taj stres ako može. Ako može. Ali šta bi možda trebalo, na koliko treba ti preventivni pregled, pričamo o preventivnim pregledama, na koliko to često treba, na 6 mjeseci, 2 mjeseca? Da, po preporukama Evropskog udruženja kardiologa to je na 6 mjeseci. Ako nemate problem, naravno, ako neko ima srčanu slabost na mjesec, 2, 3, nije važno. Pričamo onim ljudima koji su preventiva, znači, to je na 6 mjeseci, ja znam da je to možda i teško ili tu opet ulazimo u priču dostupnosti zdravstvene zaštite našeg vremena, ne znam, drugih problema koje imamo u životu, ali u idealnim uslovima to je bilo na 6 mjeseci, dakle krvna slika 2 puta godišnje. Pritisak se treba meriti, ja sam protivnik toga da se pritisak meri kao da moramo i svaki dan 2 puta i slično. Znači, ukoliko... Onda odlazimo preopterećenje. Tako je, čak biva pritisak veći jer smo mi u velikom stresu koliki će biti taj pritisak kad ga izmerimo. Da li će biti visok, to je već jednako viši pritisak, znate. Znači, treba biti opušten u tome, izmeriti ako je neko ima normalan pritisak i 1 do 2 puta nedeljno. Smatram da je to sasvim dovoljno. Uveče, u podne. Može da se izmeri, ja uvek savjetujem pacijentima različno doba dana, ne i ujutro i uveče, nego recimo izmerite ga 2 dana pre podne, a kasnije 2 dana popodne. Time nećete biti rob merenja krvnog pritiska, mi ćemo imati relevantnu informaciju o tome kakav je on stvar. A kad najviše raste krvni pritisak? Da li ujutro? Ne postoji direktno pravilo. Istina je da može ujutro, kada su neki hormonalni mehanizmi najaktivniji, pa uključujući i taj adrenalin jutarnji, da bude najviši pritisak, ali moram da kažem da je to krajnje varijabilno, individualno. Mi terapiju vrlo često prilagođavamo po tome kad nam pacijent objasni kad mu je pritisak najveći. U vrednostima pritiska vrlo je bitno da isključimo razloge zašto čovjek ima visok krvni pritisak. Evo, u najkraćem nekih 90-95% svih hipertenzija nema uzrok. Odnosno, uzrok je sistemska promjena na nivou malih krvnih sudova i tu... Ili još lekari nisu otkrili taj uzrok. Tako je. Mi mislimo ovo što sam rekao, ali nekih 5-10% ima direktno jasan uzrok poremećaj hormona, štitaste žleze, nadbrežne žlezde, bubrega i tako dalje. A doktore često kažu da vreme utiče na krvni pritisak, da ukoliko je visoka temperatura, pritisak pada. Potpuno ste u pravu, vrlo individualno. Imate ljude koji su osjetljivi ili manje osjetljivi na promjene temperature, ali apsolutno da, vazokonstrikcija, odnosno sužajanje krvnih sudova na ovom vremenu. Sada je mnogo veći broj pacijenata sa neregulisanim pritiskom, dižemo doze lekova i to je apsolutno tako. Profesore Momčilo, pomenuli smo sad i nizak i visok krvni pritisak. Vi ste pomenuli i doktor je pomenuo da ujutru se često ti visok krvni pritisak bude. Da ne bude krvni pritisak, vi ste pomenuli čaša vode. I da li stvarno čaša vode pomaže da mi ujutru imamo manje krv? Kako ne, razređuje krv. Mi u toku noći ne pijemo vodu i krv se zgušava, je poznate, to zna kolega. Da se srčani moždani udari najviše dešavaju između 3-4 do 9 ujutru. Znači tada, kada imamo prosto jednu stagnaciju kretanja i cirkulacije i onda ujutru ima opet jedno od 5:30 do 6:30, to sam našao podatak, da se podiže neka substanca koja podiže nivo kortizola, a onda kortizol podiže nivo holesterola, pa onda insulina i to ide tako, jer kortizol je u principu jedan hormon koji je dirigent drugim hormonima. Kortizol, pa onda i diže i nivo adrenalina i to je ta reakcija. Znači, zato pritisak jeste možda po tim istraživanjima najviši. Ja imam još jedno pitanje za vas. Mnogi od nas piju aspirine za razređivanje krvi i preporuka je da se aspirin
popiju uveče pre spavanja. Je li to ima nekog smisla ili je to besmisleno? Prva i osnovna stvar je besmislenost uzimanja lekova kao što je aspirin u primarnoj prevenciji. Znači, to nisu naivni lekovi. Treba znati da ti lekovi dugoročno uzimani mogu izazvati ozbiljne komplikacije sa digestivnim traktom, uključujući čir, uključujući krvarenja i sl. Znači, aspirinu je mesto kod onih ljudi koji su već imali problem. Nažalost, nisu studije dokazale da u primarnoj prevenciji će sprečiti nastanak moždanog ili srčanog udara, nego suprotno napravit će krvarenje. Tako da treba dobro razmisliti o tome kada se uzima i da li se preventivno on uzima. Neke situacije možda... preventivno što bi mogli da uzmemo, sem čaše vode ujutru? Da, pa evo, pričali smo o alkoholu, je li tako? Pa interesantno pitanje, jedna čaša vina za zdrave ljude koji nemaju jetru potpuno zdravu. Imaju studije, na primjer, koji su pokazale da neke male količine alkohola kao vazodilatatora, pogotovo zdravih alkohola, kao što flavonoidi iz crni vina, mogu delovati protektivno, na primjer. A što se tiče lekova koje bismo uzimali, ne. Samo čaša crvenog vina pred spavanje. Da, može. Može viski ili rakija? Pa kažu jedna... Pivo ne, to smo shvatio da ne. Da, jedna čašica nekog alkoholnog pića, da, od čega se preporučuje vino zbog flavonoida. Ali može biti neko drugo. Govorimo striktno za zdrave ljude, za one koji nemaju problem sa jetrom, sa nekim drugim problemima. Alkohol smiruje stres, opušta i tako dalje. A to je samo trenutno? To je, da. Trenutno. Ja ne znam, bila je tu studija interesanta sa vitaminom E, na primjer, kao protekcija, kao antioksidansom i kao alkoholom. To su studije koje su postale relativno ozbiljne. To nisu studije koje su u preporukama, da se razumemo, ali su na nivou nekog, da kažemo, pozitivnog rezultata bile. Možda vi znate više o tome, ali eto, tako je ono što je meni bilo interesantno. Cigareta, a cigareta, ne cigareta. Ne cigareta, alkohol, malo. Uveče ne treba piti alkohol puno, to je problem veliki. To je maksimalno jedno, da. Zato što deluje na početku sedativa. Država mogu dosta da urade na promociji zdravlja, na tome radi Institut za javno zdravlje Batut, jer su životni stilovi jako važni. A da se malo našalim, kako je načelnik rekao, evo imam i pesmicu, čovjek je mlad dok mu je srce mlado, a srce mlado dok voli rado. Ja se slažem s tim. Ego se momčilo, mi se slažemo s ovom. Zbog te žurke na koje idemo da vas podržimo. Ja ću se opet vratiti, profesore, na ono što ste rekli da kafu ne treba ujutru, jer ukoliko kafu uzmemo na prazan stomak, još ćemo više povisiti krvni pritisak, je li tako? Tako je, zato što kofein je diuretik, onda recimo i neke vrste čajeva mogu biti diuretične. Recimo zeleni čaj ima u jednoj šolji oko negde 50 mg kofeina, a to je prilično dosta. I sad kad mi popijemo kofein, on izbacuje tečnost, a mi smo već dehidrirali toku noći, jer nismo pili. I onda ide pritisak gore, ide kortizol gore, povećava se i trombocici se podižu, kolesterol i tako dalje, i to može doći do zgrušnjavanja krvi. Znači, to je zaista problem. Znači, ne treba to nikako. Prvo popiti vodu i ovu organsku vodu iz sokova i čajeva, pa onda kafu, ko pije kafu. Znači, to je problem. Drugo, kafa na prazno... To je kao neka navika izgleda. Pa, jest kao navika, ali loša. Zatim, recimo, kafeoli iz kafe, oni veoma loše deluju na zidove suzokože želuca, recimo. Mogu da podignu hiperaciditet ili kiselinu, mogu da poremete neke enzimske strukture i tako dalje. Dakle, imamo i hlorogenu kiselinu koja se nalazi u kafi, pa i ona može da podstakne alergije, što je isto jedna od činjenica i tako dalje. Znači, nikako piti kafu na prazno. Jer postoje neka mera kafe koja je dozvoljena? Ma, to je isto. Znači, bela kafa, to je samo mešavina nečega ili kafa bez kofeina. Ne postoji kafa bez kofeina, uvek ima tu kofeina, a da bi izvukli taj kofein, mi koristimo, neka se koristile teške metali itd. Tako da nije to dobro, jednostavno popiti kaficu. Ja moram da saopštim da smo na kraju naše emisije. Hvala vam svima što ste bili današnji gosti. I od mene hvala. Ja ću samo da kažem svim našim gledalcima hvala vam na pažnji i ostanite uz program Happy televizije, sledi Telemaster uz našu Svetlanu Stanić.